Dobro večer svima, dobrodošli u još jednu epizodu Biblioteka likova sa Mitom i Mirkom. Danas sa nama već neka poznata lica, neka malo nepoznata, ali sada ćemo se svi zajedno zagrliti i upoznati. Sa nama je danas naš prijatelj i dobar drugar Dušan Špica, BGG borac iz Novog Sada, iz Family Fight teama. On je već bio naš gost i imao jednu vrlo zanimljivu priču u dva navrata, a sa njim je danas tu i Nikola Pešut, momak koji dolazi iz MMA kluba Car Dušan Silni. U stvari on se ne bavi profi MMA-om, ali je BGG borac kao i Dušan. I mi smo se danas došli ovdje kako bi malo najavili neka dešavanja u UFC-u koja su pred nama. To je event 244 koji je onako, što se kaže, stokovan bukvalno do plafona. Mislim da će to biti jedna prskalica i svi smo prilično onako entuzijastični što se toga tiče. A malo ćemo pričati i o sportu iz Nikoline perspektive, iz Dušanove opet, i bit će tu nekih onako dosta zanimljivih priča. Dobro večer, momci. Dobro večer, ja sam sve sam formalnije obučena, sve sam manje formalan u razgovoru. Što si ti opet došao? Pa ti si me zvao. Jeste, to si upravo. Dobro večer, kako ste? Ja sam fino. Ja sam usramućen. Uvijek uvijek lepši od mene. Došao sam s posla, ne bih ti to uradio da sam imao vremena da se spremim. Nikad, da. Uradio bi mi. On praktično predstavlja onaj kapitalistički deo BGG, ono, znaš, i cijelo ove fitness mafije, znaš, ono kao dolazi u... Šta ćeš, Gracie su bili snobovi, a to je početak. A to je koren. Majke su bili snobovi. Strašno. Ozbiljno. Katastrofa. Malo poznata činjenica, ali Gracie su zapravo Škoti, ne Brazilci. E vidiš, to čak ni ja nisam znao. Znači, nismo ni počeli. Vi već razbijate predrasude. A što u neku ruku objašnjava ono. Gracie su Škoti, njihov deda je bio Škot koji je držao plantaže Mason 33. u Brazilu i bio je crvene kose i ono bele puti s peljicama. Džumbirko. Da, bukvalno imao dušu, ono što bi rekli u South Parku. Došao ono, imao robove u Brazilu. Šta se desilo porodici Gracie? Pa buras, parili se s cigarima. Strašno. Dobro, mi znamo da smo da ovaj podcast nema tih problema, da se psuje cenzure. I ostale cenzure, da. Tako da ovo je sve dozvoljeno, da se neko ne osjeti uvređenim. Ajde, ako je uvređen, što bi rekao Bakočin, ja realno moram. Izbuksuju mi jaja. Da. Znate onu krušku? Tako može. Ok, ajde da krenemo s Dušanom. Brate, šta misliš? Gde si ti ceo dan, čoveče? Nemoj da upadaš ti, ajde, smiri se. Na poslu, pa pričali smo ome već. Ovo smo prekočili. Ono, ko ne zna, evo ćemo se prepustavati tako. Čitav podcast. Mirko nije radio dva podcasta. Danas, brate, odviko se, da. Nije radio sa ekipom. Ja ću danas da se malo cenzurišem, da pustim njega malo više da priča. Da ne bi opet ja preuzeo. Ajde, šta ste ja da me pitaš? Da paziš na ruke. Da pazim na ruke, da ne bi kuskao. Ne lupaš. Ne lupam. Šta sam htio da te pitaš? Pa ajde da krenemo, da napravimo neku liniju koju ćemo da pratimo. Ajde da krenemo ovo kako smo i najavili. Znači, za vikend, subota na nedelju, pred nama je još jedan UFC event, 244. Main event je... O tome će se nekako i najviše pričati. Pa mislim da je to... Da, za onaj novi pojas, BMF belt. BMF belt, da. Da, pa mislim, svako mislim da je to pametan potez od strane UFC-a da uvedu taj kao BMF pojas. Mislim, nije to ništa ozbiljno, ali i dalje nekako, čim je neki pojas u pitanju, makar je bila fora, nekako će više publika da se primi na tu ideju, sad oni rade za neku titulu i to sve. Plus to otvara kasnije nove opcije, ne znam... Ko osvoji taj pojas, onda su uvijek u opticaju tako neki drugi, tako je kada vam, ajde, tvrdi likovi, ne znam, Conor je rekao doće. Pojasem. Pa BMF kao, bad motherfucker belt. Badest motherfucker belt, da. Da, mislim, kao, VVE. Pazi, dosta je stvari, to što on kaže, dosta je bilo, bukvalno, ono, prozivki i zamerki, zato što je u neku ruku UFC počeo da se pretvara u VVE. Da, i to jeste isto validna kritika, mislim, to nije uopšte ozbiljan pojas, to je sprdnja, ali ono, otvara zanimljive stvari, ne znam, Conor isto tvrdi da je najtvrđi lik tu, pa onda on može da radi s Diazom, što je opet i bez pojasa izuzetno privlačan fight, tako da, svakako, ali pre nego što se to desi, imamo Masvidal i Diaz, što ja mislim da će biti izuzetno dobar fight, baš, obojica su jako dobri udarači, imaju jako puno kondicije, obojica su jako dobri grapleri. Tako da, ne vole nešto se štekaju pretrano,
niko ne voli tu nešto da ruši i da drži poziciju, tako da ovaj, mislim da će taj fight biti baš dobar. A koga tipujete vas dvojice? Dio za šta, ne, to se ni ne razmišlja. Tako je, ba, to mi se sviđa. Evo, neću da krijem da sam pristresan, ono kao Stockton. Ja ću da kažem, obojicu baš gotivim, ali mislim da će Masvidal da dobije ovo. Nekako mislim da je kompletnije od Dijaza. Isto kao ja isto mišljenje imam kao i ti, pre svega iz razloga što, ajde, ono, Dijaz je u srcu. I zaista mi ne bi bilo uopšte ni čudno da ga dobije, ali sa druge strane jednostavno mislim da u svom arsenalu bukvalno oružja ima više. Mislim da je Masvidal kompletniji borac, a što se tiče svega srca, da su tu negde. Ne mogu da kažem da Dijaz prednjači. Da, srce se ne dovodi u pitanje. Ni kod jednog. Svi znamo kako je Masvidal uopšte počeo. Počeo je Kimbo Slice Backyard Fight. Da, ima na YouTube. Znači, ono, možete da pogledate. Da, još, lepe se iza kuće. Ono, tuku se u dvorištu. Znači, ko ne zna. Što da. Je najgore, tukao se sa bukvalno skoro duplo težim ljudima od sebe. Znači, uvijek u tim uličnim tučama, bukvalno, to nije bilo kategorija. Da, nije nikakva kategorija, znači bukvalno ono lepinjanje u dvorištu što jednostavno daje legitimitet tom čoveku da ima srce, ono bukvalno... Da, neka druga generacija boraca skroz. Da. Ali Dijaz je meni, ono, kao, ne znam, ja sam to pokupio iz košarke, ima to neko 50% košarkaše, to je čovek koji će jednu onu utakmicu odigrati fantastično, daće 10 trojki, ne znam, Kerioće, a drugu, ono, jer bole. Isti takav Dijaz kao borac. On dođe i kako mu je to jutro ustao, on ne mislim da on sad nešto ono, sedi kući, meditira, kao sprema se, on je u fazonu, aha, danas 8, treba se put učim kao koga boli. A koliko kura, puta ono je bilo varijanta da su prihvatali short notice i gubili bonus, ne, samo da uđu sa bolom. Šta je ovdje zanimljivo? Pre svega, Dijaz je slow starter. Znači, praktično njemu odgovara 5 rundi. Njemu jako odgovara 5 rundi. Gledali smo protiv Petisa i sam je rekao posle meča da 3 runde jednostavno prvi put da je počeo jako. Znači, Dijaz prve runde. Odgovarao i 10 rundi. Mislim, drugi fight sa Conorom, da je to bilo više od 5 rundi u nekom, ajde da kažemo, teoretskom smislu, Conor bi taj fight izgubio. On se gasio već. Pa seti se onog rušenja na kraju. On se gasio da rušenja na kraju krenuo za trpavanje. Praktično full mount je mogao da umeti. Baš na to rušenje je izreka koja važi za i njega i za Nika. Kaže, Dijaz i Nika ne izgube borbu, samo nisu imali dovoljno vremena da je porađe. Da, apsolutno. Osim onog što je Josh Thompson nokautirao Nate-a sa onim šutom u glavu. Nije nokautirao, brate. To ljudi govore, to je bio... TKO je bio. Bacio je Nick Peškir. Mislim, stvarno je bio užasan udarac. Oily kaže da je mu ostalo rupa u cevanici od tog šuta, koliko ima tvrdu glavu. Bukvalno ima ono kao dent u cevanici. A gde je taj tip? Gde je taj Joshua Thompson sad? Mislim da je on katovan iz UFC-a. Nije on imao neku stalarnu karijeru, ali ima tu pobedu nad Nate-om. Mislim, kao nokautirao je Nate-a. Ja mislim Franka ga je... završio, ono... Dobro, to kad je tipa bio beba, bukvalno, pošto se tuče od 5. godine profesionalno. Ali, mislim da, što se tiče Dijaza, to jeste, mislim, oni jednostavno često samo nemaju dovoljno vremena da izmore protivnika dovoljno. Znaš, oni su generalno imali problema sa jakim rvačima koji mogu da ih drže na patosu, znaš. Oni, kad se udara, generalno su dobijali mečeve. Ne uvek, ali uglavnom. Ne znam, Pettis je sjajan u darač i ono ljudi su generalno mislili ima mnogo više oružja nego Dijaz i Dijaz ga baš ga, mislim, ubedljivo ga je dobio. Ali jednostavno nije mogao da prati pace Dijaza. Ali Dijaz ima stvarno dobar boks, znaš, ne ortodoksan, ali izuzetno efektivan, dobar boks. Ja ne znam, jer oni i on i Nik imaju, pošto njih možeš tako zajedno gledati, ali imaju oni, brate, jedan prekid, ono, knockoutom, baš da nije TKO, nego da je KO. Ne, ima. Mislim, to sa Thompsonom. Nik ima, on je Paul Delaney-a nakautirao. Kako nema, imate onaj snima kad Nate izgruva onog koji padne na kraju. Ono, a misliš kao da su oni nekog nokautirali? Da. E, to ne znam. Jesu, pa ima Nate onaj kod je onaj to je jedna borba. Zar nije Nik Dijaz ugasio Robby Lawlera? Jest. To je bio... I to ga je baš ugasio. To je bio, brate, UFC 88. Znači, iz pritiska pa da je ovaj se slomio. Ne, Nika je baš ga nakotirao. Nika je pukao ga, brate, direktom i ovaj se ugasio. Mislim, jeste bio pritisak pre toga, ali... Pao je, pa je ustao, pa je... Pošto meni su oni više tako, nikad ne bih rekao za njih da imaju kao knockout power, ali, brate, da idu ono i melje. Ali mogu da udara, ne znam, Nate je zakačio Conor onom desnicom i, brate, Conor se zatresao tu. Mislim, ono, njega nokautirao, ali osetio je udarac. Ali to je više po meni, ono, ispražnjen gas tank do kraja. Aj, čuti, ti voliš irsku cigana, uvijek ga brani. Znaš, kao da je gas tank ispražnjen. Nešto volim irsku cigana, brate, nego generalno Nate Dijaz i Nik Dijaz, brate, udaraju sa 60%. Znači, nikad ne udaraju i sve snage. To im nije ni bojsa, nije to stil borbe, da. Ide na više udarac. Dan Hardy je pričao, baš Mirko i ja smo gledali, pričao je sad za ovaj Inside the Octagon, pratiš
inside jaktak. Brate, Hardy je prilično dobar analitičar. Jesi ga slušao kod Rogana? Brate, ja sam njega gledao tim generalno. On je meni delovao kao mnogo manje ozbiljan tip nego što zapravo jeste. S tom njegovom ono krestom i crvenom kosom. On je bio ozbiljan potencijal čovječa. Pazi, čekaj, on je... to je jao Dan Hardy. On je da... on jesi nije, sećaš, on nema, jesi je sećaš možda... Sad je ljubav. Sad je prijatelj. Jesi gledao njegov... Kako je ušao u UFC, kako je njegova krenula generalna. Da, da, mislim... Znači, praktično on je posle 4 pobjede odmah dobio udarac na George St. Pierre. Da, da, i brate, znači, mislim, George ga je otkino tu. Pa tu je prvi put shvatio, pa ta, tu je pričao. Ali, brate, on je, koliko on fleksibilan, on je kimura i on je unbaro i buraz, lik mu uletio full kimuru i iščupo iza leđa i tako lik nije tapko. A što nije tapko, nego što se nije povredio. Kao, nam da George St. Pierre bio u fazonu kao brate lik od gume. A mislim... Random umer od ih udari auto. Ako se ne varam, mislim da ga je Condit penzionisao. Da, posle ono, meča, kad su udarili u isto vreme, pa ovaj se ugasio, ovaj nije. Mada i Kondit se sad gasi. Kondit je, da, jeste u minusu. I Kondit se sad gasi. Evo Mirko je neka snajka se javio. Ovo je jako dobro bilo. Kao, di ste kao? Ja sam da se pravim da nisam vidio. Goga Sajlovo. Nadal 12 km od vas. You cannot unsee this. Ajde pored, ajde u stvari još da... Goga Sajlovo. Da se još da držimo na ovom meču koji je ono najzanimljiviji kao main event. Znači u principu, svi se slažemo, otprilike vas dvojice ste za Dia, za nas dvojice smo za Masvidala. Ono što i sam Dan Hardy rekao, to je da će... U stvari, Nate Diaz pokušati da okrene meč, da ide u njegovu korist, a to je ono da bukvalno natera Masvidala da krene da srva s njim. To je sad neka pretpostavka, da. Pazi, Masvidal je ozbiljan rvač. Znao dobro da radi, mislim, vidi. Da, ali s opet s druge strane gledao sam neke snimke s koleđa, Kobe Covington ga je bacao kao krpu. Znači, to je skandal. Dobro, da, Covington je baš rvač. Mislim, ono... Da, ajde, možda gledati, sve što je bilo, to se da, ne računa. Da, plus prilike, da. Znači, nije isto na sparingu i u meču. Naprimjer, mene ono što je... To je on uvek kao lik izgubio taj fight, ali me taj fight ubedio koliko on zapravo dobar grappler kad je radio s Majom. Maja imao ozbiljni problema sa Masvidalom. Dva put mu na leđima bio. Da, mislim. Maja je posle rekao da se on jako šokirao. Maja dobio tako. Dobio je, ali baš jedva. Mislim, ono nije bilo ovaj... Masvidala. Mislim da čak bio split decision to. Ne, brate, to je Masvidal dobio. Ne, Maja i Masvidal su radili, Maja ga je pobedio posle toga dobio titulu protiv Tyron Woodleya, fight koji je izgubio. Znači, radio je prvo sa Konditom, njega je udavio, pa s Masvidalom dobio ga, ja mislim, na split decision ili ne, ali dobio ga i onda izgubio od Woodleya. Neću da grešim, znam da je Masvidal izgubio Thompsona i Thompson je posle toga dobio udarac na... Možemo proriti, daj ček da im. Ja mislim da on pobedio Maju. I to da ga je bukvalno u trećoj rundi dobio. Zato što znam da Maja izgubio samo u toj diviziji u posljednje vrijeme od Woodleya, od Usmana i od Colbya. Nije izgubio od Alight Proveriću, možda i ja. Dobro, generalno, sad imali smo i taj meč, Askrena i Maja, neko ispratio to, ti si greo Proveri. Taj meč je bio... Ne volim da gledam, samo sam vidio da ga je udavio kao kuru jednom rukom, tako da... To ti nije bilo ono... Ne volim ja Ben Askrena, meni on... Ne volim ga ja, mislim... Vidio, on je jako dobar rvač, ali mislim da jako precenjuje svoje sposobnosti van... tog jednog domena u kojem je on dobar. Znaš kad sam vidio da nije ni dobar rvač, brate, onog trenutka kada je, kako se zove onaj Burgo, kako se zove onaj crnac, brate, sad je on top wrestler, brate, u Americi. A, onaj koji je Jordan, Jordan ne znam njega kako se izgovara. Jordan Burgos, tako nešto. A ne, Jordan Burrows, dobro ne možeš se s njim, mislim, brate, olimpijski prvak. Pa on je bonus, bre, šta mu uradio čovjek. Da, ali bi to uradio bilo kome. Pa ne, jasno. Bukvalno ne postoji osoba koja trenutno na svetu. Da, gledao sam, ono bio haos. Sa dva olimpijska zlata, buraz, znači to je drugi nivo rvanja, znaš. Bukvalno ga je. Sad ćemo da imamo karijera, rekord. Kao najiščekivaniji prelazak iz nekog sporta. Bio sam u pravu, ovako, UFC 211, Maja je dobio Masvidala split decisionom, da, i išao na Woodleya i izgubio od Woodleya. Jasno. To smo, kako se zove, onda baš, sećam se da smo bili na moru, da smo gledali to sa Woodleyem, kad je i tu izgubio protiv Woodleya, onda je izgubio protiv Colbya i posle toga protiv Usmana, tu je zaređio tri poraza. Pa kasnije se videlo, ono, take down defense, svi išli na istu foru su ga dobili. Maji to ne odgovara, jači... bolji rvači, on ne može da dovede borbu u parter i samim tim ne može da... Nevjerojatno što je uradio ovom Askrenu, ja sam gledao, on je četvrti stepen crni pojel jiu-jitsu. Ne, tu je dokazao samo da ako imaš samo rvanje i drugi lik ima samo jiu-jitsu, jiu-jitsu će pobediti. Zato što lik ne zna da se brani od poluga, ne znam, Askren njega sruši.
I ovaj mu oti nogu. Da, i ovaj se hvata, da, uplaši, da, da, da. Krene Ostvari, da ustaje, Maja ga svipuje. A ono je bilo, i... bilo ustajanje. A ono pazi, ali Laskres je tu i nosio dobro. Pazi. Jeste, to nije izbjegao sporno. Je par ozbiljnih situacija. Bilo... Zna onda radi. O, sam, ne zaboravim sam gde sam to gledao. Ovaj, neko radi jako dobro na lizu meča, kaže da je Askren planirao da 4 minuta radi stojku i posljednji minut da radi. Henry Gracie je radio analizu. Jeste, jeste, to je to, da, 4-1. Gde ima ti Gracie? YouTube, brat. Njihov Gracie University, YouTube kanal njihov. Ovaj, on kaže da je Askren planirao borbu tako da 4 minuta bude stojka i onda, pošto bojica ono užasni, tako se šamaraju, i onda posljednji onaj minut da ide na rušenje da bi uzeo rundu i da bi dobio... A minut kao može da izdrži. Jel minut će preživeti da ga ovaj ne završi. I zajebo se, tako što u trećoj rundi ga je srušio na 2 minute do kraja i imao dovoljno vremena da ga udari. Da, da, ali ono si vidio, pazi, ono generalno, da je pazi, bilo... Ali ja sam se razočarao, brate, u stand-up Maje. Znači, da ga, da, ono da ga, strašno, da ga prljavi Ben Askren, da. Onako na... Bore, za Maja nikad, mislim, Maja uvijek bio katastrofalan gore. Ja mislim da su oni ne trudi, samo ga boli. A to mi je jadno, ne, brate. Ja mislim da on bukvalno, kao bukvalno ne trenira boks. Nije loš kao Kron, da, nije loš kao Kron Gracie, ali je loš. Dobro. Da, Kron Gracie. Kron je užasan. A Kron Gracie? Brate, Kron Gracie odradio odličan meč u stand-upu protiv Cap Swansona. A koliko mi je bilo drago kad je Kup dobro počeo plaću, koliko mu je poslednji. Trebala da. Ta pobeda. A ne, znaš šta je odličan fora? Meč, brate, sa... Ja sam se iznenadio. Ja sam znao za to što si ti rekao i bio sam ubeđen da je tako. Znaš kakav je meč odradio u stand-upu? Znaš šta je, samo nadam se da će taj meč što je Kron izgubio od ovog Cap Swansona, da će malo da zapuši usta tim smaračima kao, ne znam, sportska džudžica je džubre, a prava stara Gracie džiu-džica je super za MMA i samoodbranu, jer Kron je bukvalno je Kron skakao u zatvoren guard konstantno, jer nije mogao da ga sruši. A pošto obično kad tako neko ko se ne takmiči ili ne voli berimbolo sportske džiu-džica potez, jer nisu realni za ulicu, ovaj, dođe i kaže kao u fazonu, ti nisi pravi džiu-džicer ako ne znaš drveš. I onda dođe sin kao njihovog idola, Hickson Gracie, iskače u zatvoren guard, kao nemojte smarati, sve to samo džudžica. I ne zna da rve. Ne kao da rve loše, nego on legit ne zna da rve. Ono, onako, nešto je transfer glavno kad pokušao da ga sruši, ono na single leg. On je svoju ADCC i Kron Gracie je stvarno jedan od najboljih u toj kategoriji. Pa pazi, Kron Gracie je dobio Cap Swansona, brate, ali je bilo 4-3 u pobedama, brate, samo u BGG-u. Znaš da su radili meč? A ozbiljno? 3-2 je bilo. 3-2, izvini. 3-2. E, eto isto ljudi nekom antiju. Kao, Kron Gracie, brate, ako s njim tapneš kao pod, kao izgubio si instant, isto samo tapkaj. Buraz, on njega dobio jedva u kimonu za jedan bod. To je ništa. Čekaj, kup sam sam radi kimona. Da, on je dobar jiu-jitser. Pre 2 godine su radili. On je dobar, on je dobar. On je bolj dobar jiu-jitser. Mm. Bojice to ni pojas, znaš kao, nije, ovaj ne, pismen kao, ako on nije toliko mislim, dobar koliko tvrde. Da, koliko nije. Tvrde da je dobar, da. Zašto, mislim, niko nije toliko dobar u jiu-jitsi da može da dođe na nivo... Pa dobro, to ne znam. Ne, Gordon Ryan je jednostavno čovjek, ja ne vidim nikog hoće ga u narednih 10. I Gary Tonon, da. Gary Tonon mi je fluidan. Ja mislim da će Gary Tonon imati bolju MMA karijeru na kraju nego Tonon. Čekaj, mi dvojice su u stvari radili meč u izvan kategorija, onako super kategorija, tako? I dobio ga je... Ej, guys! Pa su prozivali kao da namešte meče si. Odvrti me engleskim kao, what is my baby to be? A oni su stvarno ono drugari. Hey, Sonny. Gordon Ryan i Gary Tonen. Ko da je pojela zvakala petarde i pokušala... To može tako pričamo X. E da, nisam... Ne bi trebalo, ali Mita je sad počeo da pravi sranja jebigama. Oj, pa... Znaš šta je fura sa Gordonom i sa Garyjem? Gordon ti je inače crni pojas od Garyja. Da. Njemu je Gary dao crni pojas. Da. I ovaj ga, brate, ono, mislim usro, ali usro ga je, nemoj šta s njim da traži, on je 40 kila teži i jači. A skill je tu negde, da. I brate, ono, kao jebi. Da. Mislim da je Tonon tu pokušao nešto, kao, u fazonu, znamo se na pamet, tipa koja ide reče, da ukoliko znam na pamet šta će lik da uradi, i onda je bio u fazonu, ajde provam nešto novo što ovaj ne očekuje, međutim, loše je probao to novo, da, i ovaj da, mu uvad mu uzeo leđa, kad ti Gordon uzme leđa, to je samo to. Mislim, da. On je stvarno s leđa dovoljno dobar da to ti ono, ti kao, ako pipneš njim pod tap, kad ćeš evo ti, ako da. Ti Gordon uzme leđa, 99,9% gotov si. Udavit ćete preko... Jer on preko face uhvati, brate. Ne, znaš, legit preko čela, mislim da možeš sve već da te uspa, ne mora, znači na arteriju, da. Samo ti smrska glavu. Da. To toliko je na Isusu. A Danaher kao splinter, ono... Sedi i gleda. Taj Danaher, brate, i njegov Instagram postovi. E, to je ozbiljan. To je u stvari filozof čovjek, ono, koji je izvan kategorije, izvan ovog sveta. On je jako underrated za MMA. Da. Ljudi su kao ne džiu-džicu, ne retard, kao bogalj, što uči ove njegove debile, kao da puze po podu. Buraz, on je ono naučio George St. Pierre-a jako puno stvari. Firas Zahabi je najbolji MMA trener na svijetu. Da. On ti je crni pojas pod John Danaherom.
I on kad nekog promotuje u crni pojas, on zove Johna da ga promotuje, jer on se ne smatra dovoljno kompetentnim, nego zove njega. Da, da, da. Ne, Danaher, mislim, svako ko ne veruje do sada, Danaher legit posle toliko boraca koje su izašli iz njegove kuće, mislim, jednostavno, šta ti treba više, ono? Da, da. I Gordon, i Gary, i George St. Pierre u MMA. Čeka, nemoj da zaboraviš i Nikija, brate. Da, da, da. To je dečko klinac, jebote, ono koje... Brate, ima 18-19 godina. Šta si ono rekao, da je napustio školu, sve nema... Da, on je srednju batalio, brate. Gordon je završio srednju. Dobro, to je okej. Gordon je trenirao i išao u srednju. Ali Niki ima, možete sebi priuštiti jer ima sve već dovoljno para zbog Gordona. Okej, da. Gordon mu sve plaća. Da, da. A Gordon, verujem da Gordonu, da kad se kao kurči, kao zarađuje milione, to zapravo zarađuje milione. Da, samo što naš... Čekaj, je li imao jiu-jitsu baš milione? Ne, pa, Gordon, da. On je sad ozbiljne pare uzeo na ovim videima, ono, guard passing pa i one zemljaci instrukcionali idu jako naš. Dobro. Tipa Danaher, ono, bukvalno briše, ono, bulju s cashom. Da, Danaher, da. On je izbacio koliko 9 videa. I 9, ono, najbolje... Najbolje prodavani DVD na BJJ Fanatics. A da li ste videli jebenog Johna Danahera, brate, kao izbacivača, brate, u New Yorku? A 80-te kad ima onu Elvis frizuru i pregruvaren u režardu. Čovjek izgleda kao jebeni bumbar, brate. Da, on je bio ogroman. On, brate, on trenira drugi ili neko će reći prvi najzahtevniji sport na svijetu. Trenira onaj legit rugby, znači ne američki fudbal, nego rugby. Da, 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 da. On je Australijanac u stvari. On je novozelanđanin, da. Mislim, evo, Gordon je operisao kolano sad. Da. I osvojio adetizacije posle. A njegove povrede minorna koliko i on buđi. Da, da. A Danaher, naprimer, kuk je problem. Redko koga znam da se baš vratio na grappling ili MMA sa veštačkim kukom. To je nekako pa da, ali jako osetljivo. Danaher više ni ne radi, brate. Šta on ima više? Ne, on je sparingo, ja mislim. On sparingo, brate. On nije sparingo 20 godina, to je rekao Kudžerov. Da, da, da. On sedi i gleda. A Masa ga je prozivala, znaš, kao radi super fight, kao ti jedi, bravo. Ko je više pokvareno? Zavis to, sa ovom ispada i onda se glava bio Danaher kao force choke ili... Da. Pa ne, Eddie Bravo se ali, raspada. Ali Eddie Bravo mora da nosi onu kapicu. Da, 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 on je go. Da. Ovo je ćelav, razumiješ? Da. Da, da, da. Koliko da. Neprijatno taj podcast bio sa Danaherom, onako... Kad je ovaj, kad ga izvozo, ono... A pa to vidiš da kako je Joe Rogan zapravo nabeđen. On jako misli da je pametan, a u stvari... E, to je kod Joe Rogana, on ima na primjer brutalan podcast, zašto dovodi brutalne goste i ono... Kao mi recimo. Da. Ali u jako puno slučajeva Joe Rogan ne zna da vodi emisiju. I priča, i beđuje svoje mišljenje. U skladu sa svojim... Znanjem, apsolutno. Znanjem i u skladu sa svojim gostima. Znači on dovede čoveka koji se bavi molekularnom biologijom. Da. I ne zna što da ga pita. Ne samo to. I x puta i ono kao... Bolje mi je kad ne zna što da ga pita, pa Alik samo priča nešto svoje. Nego meni smeta kad on dovede nekog ko je ekspert u nekom polju i on mu se tako pravi pamet. Nije da grasa kad je doveo. Da, mislim, tako upadam u reči. Kao, e, pa ja sam čekao, mislim, ne znam, mene je iziritirao jako kad sam gledao podcasta za Habijem. Vidi, za Habije je završio filozofiju isto. I da, kao, da, da, da. On je u jednom trenutku su otišli, što mi se jako sviđa, na primjer, nisu pričali samo o MMA i jiu-jitsu, nego su se baš udarili nekih ono metafizičkih tema, to mi je super, hoću da vidim šta taj čovjek zna sem jiu-jitsu i grapplinga, i kad vidiš kakav je to um u nekim drugim poljima, jasno ti zašto je toliko dobar analitičar MMA mečeva i svega. Učiš za ispit, ono, bukvalno. Bukvalno, da, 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 znači pričaš ono o nekim, i pričaš o nekim stvarima, ono koje smo, ja sam radio na faksu, ne znam, ono, Hegela, Schopenhauera, tako neke, ono, Nemce, koje ja gotim, i baš sam, ono, rado sam slušao šta on priča naravno, o tome i vidim da je u materiji i to sve. I ovaj ga tako konstantno prekida i kao, to mi nema smisla, kao to mi je glupo. Pa nema ti smisla jer nemaš pojma ništa i nije to ništa loše, samo ne znaš ništa o tome, pusti čovjeka da priča. Ali, jedan da je, mislim, Zahabi nije ono pustio da ga to sad nešto iscima, ali vidim da je on trenutku bio tako umoran više od prekidanja, kao, znam da ti nema smisla, slušaj sad dalje, razumeš? I kao, ne, kao, to mi je glupo, kao. Ne, kao, koji si ti ne, pazim, mislim, šalu na stranu, Joe Rogan je veliki influencer, ono što se tiče, i njegovi gosti su praktično dobri gosti, znači, to nisu ljudi... Njegovi gosti su fenomenalni gosti. Ali bi bilo idealno kada bi on malo pratio, jednostavno pratio tok svojih gosti. I više se podredio njima. E to, znači, jednostavno, da ne vodi on govoriti. Ima ono kad je bio s Tysonom, mislim, ste gledali svi onaj podcast kad je bio kod Rogana. Jako neprijatno je bilo jer on Tyson ispitivao za boks, čovjek je pričao kako se okrenuo nekim čovjek mu je stvarima. Pet puta rekao da ne želi da priča o tome i ovo je opet. I ovo je ovo. A dobro da, Tyson je malo i komplikovan. Sad ste joj kažem, Tysona ne možeš slušati, brate. Jeste, krene, brate. A pritom, brate, popušio je, brate, pa sigurno... Pa rekao, 3-4 da grama ganđe, brate, samo u studiju, da, a došao je na papričan. Znači, ono, brate... Došao je već ljudska. Ukočio se, brate. Mislim, gledali to sad, ima neki ovaj, YouTube, u stvari on je napravio neku emisiju kao sa Tysonom, u stvari, tako se nešto zove. I ide ono čovjek i probar ganđu širom sveta.
i ode na Jamajku, brate. Ko Tyson. Tyson, brate. Naravno, on drži onaj, brate. Drži plantažu na ranče. Da. I brate, daju mu... Kako je ironija, kao sve nas drži plantažu. A brate, daju mu... E, a slušaj, ovo je još najgore od svega, brate. Pita ga matur Jamajčanin kao koliko puši, ono svi, znaš, ono, crnac koji je uspeo, ono Jamajčanin ga se igrale. Normalno, ovo je kao, koliko pušiš, kao, ovo je kao, 40-50 džojuse dnevno, ovo je kao, dobro, kao... Što? Taj sam pušio 40-50 džojuse dnevno. Prvi ću što zapliče s jezikom, Libur. Šta, buška kolik nije umro. Daje mu, brate, frulu neku, znači, onako, bukvalno, kao neki improvizovani bong, ne znam, ja šta je. Taj sam kreće da vuče, brate. Ma, znači, viš koliko falilo da padnu neseš čovjek, brate? Zakočio se ceo, ne znaš šta bude. A buraz, on je tamo, to je viši nivo tamo. Znaš ti šta je to, brate? Znači, je on počeo kao nešto spiritualno se laži kao... Da, to je praktično njegov novi Tyson, ono. Da, on je u fazonu kao da jako ne voli koja je osoba kad se bavi boksom ili kao zato... Pitali su ga 100 puta kao... Pošto ti vidiš, on sa 50 godina i dalje kad pokazuje neke udarce i to sve, on izgleda bukvalno kada bi sutra mogao da uđe u ring da radi opet. Znači, dalje brz, eksplozivan. Pokreti su mu tu, no, nije zaražio. On da mogao da prebije odjednom. Odjednom, bez problema, da. I pogotovo u ovakvom malom prostoru, brate, samo mi vidimo kako pršte knjige, brate. Daj mu i veliki prostor i mali prostor. Da, nemaš da pobegneš. Špica došao kuću za onu diplomu i onaj pojas i baci onako u kameru. Buraz, nema diplome proti takve pesnaje, razumeš? U cigari, kao, brimbo. Ne, za to ne treba stvarno imati nikakvih iluzija za lika ko što je Tyson, taj se jednom rađa, ono, s takvim rukama, ono. Ma naravno, da. Kaže kao, pošto pitaju ga što nisi trener, i onda on kao stalno govori u fazonu kao njemu je to logično, ali on ne smatra sebe dovoljno kompetentnim da on prenese to što je njemu logično nekom drugom i kao ne sviđa mu se kakav je on kad zaroni opet u boksi to sve i zato se sad bavi nekim skroz drugim stvarima. Ono. A znaš šta bi jako bilo smešno, brate? Kad je Tysonov sin došao da ga pita da bude bokser. A, znam tu priču, mislim. Kao, da li si ti dečko normalan kao? Pa ti imaš šta da jedeš, šaljem te u školu u kojoj plaćam 12.000 dolara. Kao šta ti da boksuješ? Ti da boksuješ kao, pa debilo ti nemaš kao tu želju, čovječe, ti nisi bedni kao ja što sam bio. I upravo je čovjek. Ovo je odrasto na pomijama, ono. Bukalo. Sad je Mirko okačio, sam ti poslao. Pomijama i samo to. Kako se zove? Pa ima 95 kila sa 16 godina. Ono što je Diaz, jeste gali to? Diaz koji je okačio, valjda, Nik mu je, šta je Nik izjel? Ne, ovaj, Ariel Helwani je radio ovaj kao neku emisiju sa Diazom pre eventa i bukvalno je čitao poruke, ono, u stvari intervjuje Nika Diaza koji je pričao svom bratu. Da. I sad Nik Diaz je u jednom trenutku rekao da mu je najžalije zbog one suspenzije, zbog vutre jebiga, zato što nije mogao da gleda svog burazera, kaže ja sam ga uveo u cijelu ovu priču, stavljaju ga u oktagon sa ozbiljnim borcima i nikoga ne plaća za to kao, kao žao mi je zbog toga što ga možda nisam usmjerio neku drugu stvar. I ono, brate, zasuzilo mu oko, ono... A ne. Ja sam mislio da ono gangster, ja sam uvek mislio da je Nik u stvari onako jedna ono sirovina od čoveka koja je jednostavno u kojem se Nate Diaz onako više, delao mi kao emocionalni čovek, ali nije tako, brate, izgleda je u stvari njihov odnos mnogo dublji i ono sa više emocije nego što sam ja mislio. Oni su baš prava braća. Jesu, da. Imaju i sestru, pazi. Ne znam si to znao. Nisam to znao. Da, i njih ima troje, da imaju sestru. Nisu imali šta da jedu. Nik je brinuo Nate-u, a Nate ima za tak brinuo sestri. Ima ona priča da su oni počeli da treniraju jiu-jitsu, jer im je Cesar Gracie bio u fazonu kao, ako odradite trening, kupit ću vam večeru, razumiješ. Burrito im je kupao, da. I oni su bili u fazonu kao, brate, odradim trening, imam da jedem. Burrito, brate, da. I ali fazon kod njih dvojice ti je to što, mislim, znaš, oni su ti klasičan primjer, nisu glupi, samo su neškolovani. Znaš, kad Diaza nekako nateraju da priča, on stvarno, mislim, priča smislene stvari, razumeš, samo što nisu elokventni jer nemaju školu, razumeš, ali Nik može bolje da priča od Nate-a, mnogo bolje. Ali ne da, više to, brate, ne deluje mi da su oni neobrazovani, nego da više uopšte ne žele da pričaju. Ne, neobrazovani svakako, ali Nik... Nemoj to pitati kao. Nate-a smara, a Nik je jako anksiozan, on ne voli ta intervju, to ja vidim da su on tako savo ono uznemiri kad... Nama ono, znaš kako se ono kako neprijetno smeka ga nešto pitao i tako, baš smetalo to, ne voli to. Novinari su bezobrazni, novinari onda tako i ljude namjerno gledaju da provociraju. Da. Kao brat, a tu da malo se stvara ta negativna atmosfera, baš... Da li vam se sviđa boks Conor McGregor? It's okay. Znaš kako kaže Nik onako? It's okay. Kao ne interesuje, like ništa kao... A ne, znaš što je, ovaj, tu je fora, što on kaže, znaš, Helwani je dobar novinar, mislim, on je ono što novinar treba da bude, pita teška pitanja, ali njega s razlogom svi preziru u UFC-u, znaš što on baš tipa, on ti onaj lik,
u školi, što ide od lika do lika i kao, šta ti je rekao za Keuka? I kao, šta mi je rekao za Keuka? Ju, šta ti je rekao za Keuka? Dođe do ovog drugog kao buraz, znaš šta je ovaj tebi rekao za Keuka? I samo čeka da ono, neka drama izbije i onda on da bude tu da snima. Dolazi do vas i kaže vas, a realno, boli. Razumeš, i onda ovaj tako snima i kači na YouTube, što ko se potupa. Ali znaš šta je fora kod Helvani? Što je Helvani, brate, zlopamtilo krvavo, brate. Gordon Ryan ga je dva put prozvao. I nije ga zbog toga zvao, bio u emisiju skoro 2 godine, brate. I sad, jednostavno kao ono, pošto je ipak morao, i probio se sport BGG-a. Jel ja grešim sad, ko je to lik? To nima šeji? Snosinom. Snosinom. Izgleda kao iznogud, ono. Da, znam. Što je plakao kad ga Dana isprozivao, brate. Izbacio ga. Ne, Dana njega prezire. Mrzira. Stani, nije, mislimo, nije Brandon Schaub, nego je... Ne, Brandon Schaub je nešto drugo. Zašto spominješ Brandon Schaub? Njega treba da udari traktor. Njegovo ime se... Njegovo ime se pominjao. To je Voldemort, prokleti, ono, retard glupi. Ne, Schaub ti je klasičan lik, on ti je lik zašto koji je pričamo njemu, uspešan samo zbog Joe Rogana. Ono. Čekao, da. Kome sad pričaš? O Schaubu, brad. Učinu mi se si rekao šmo, pošto se i on sad ubacio cijelu igre. Šmo je car, okay, šmo je legenda, brad. Schaub je retard, ono. A Schaub je retard. Tako, znaš, njega diskredituješ za sve i onda tako on ima, Vin mu piše tamo protiv Mirka Filipovića. Kao, brate, ono, Mirko, jebe mu mater, nisi mogao se potrudiš samo malo više, ono, kako je... Ali znaš šta je fura ko Šmoa, brate? Šmo se sad probio, vidim da ga Dana White daje mu neke ekskluzivne informacije. Cool lik, brate, ono. Prvu informaciju za Joela Romera je dobio Šmo. Šmo ima neki onako drugačiji štik i malo je osvežavajući. Onaj brate lik sa cvikirima, brate, sa ovim ovolikim cviđama što je stalno sa kojima što priča o sebi u trećem licu, što je jako neprijatan tako. Novinar onaj. Ono što najavljuje UFC. Ono... A ne, stalno nešto baci neku rimu. Ne, now sam... we are here in the mall with the Šmo, tako neke gluposti, ono, lik lud. I am the Šmo, he's the pro, da, we're da, to je to. Tako, njegov štik je cijelo da je jako neprijatno. Ekvivalent sarape na Pinku, kao. Ne, da. Ju, de ovo, tišlo, buras. Počuće. Ajde, ljudi, da se vratimo na... Počuće. Pa ajde, ajde da završimo ovaj, ajde, makar main card da završimo ovog dobro, eventa. Dobro, ajmo dalje, ko znači, sljedeći meč, ajde, Masvi dala ideja za smo. Masvi dala ideja za smo. Nisam te čuo ništa. Njega ćemo čuti posle, brate. Da, njega puštamo posle. Ja volim da se bavim i da gledam u sali, ali ne mogu da gledam na TV, nemam strpljenja. Tako da nerviram se i smara me. Da. Pa imam više ovaj da gleda grappling nego MMA, ono. O, da. Ali Gastelum... Odvajaš moj od Janje. Čekaj, ajde idemo sledeći meč. Znači, posle Masvidala i Nate Diaza, definitivno najbolji meč Gastelum Till. Znači, Till je skočio u middleweight posle poraza od Masvidala i onog krvavog nakauta. Prelazi u ovaj middleweight i proziva ni manje ni više nego Gasteluma koji je vrlo, vrlo, vrlo ozbiljan borac. Brat, ja iskreno mislim da će ga, evo sad ovo je jedan od njih kao hrabrih pretpostavki. Ajde, pa, ja mislim da će ga Gastelum izduvati, brat. Znači, Tila, a ne on. Znači mislim da će ga mislim da će ga Gastelum nokautirati. Ja sam isto rekao Mirko kaže. Gastelum je konstantno podcenjivan zato što je tako debeo i mastan i radi u kategoriji iznad one koja bi trebao, jer on bukvalno nije middleweight. Ali brate, ti kad pogledaš koga je on dobio s kojom lakoćom, ali i kod kojih je gubio, uvek su bili, znači pazi, on je od Woodley izgubio jako knap, a Woodley je bio šampion dugo vreme tu. Izgubio je od Weidmana, brate, Chris Weidmana. Kojeg je isto nokautirao na ovim nogama u tom meču. Da. Bio volko blizu da ga pobedi. Ono sa Adesanjom, brate, a on je Adesanji dao najbliži meč do sad, brate. Baco ga na dupe. Da, jest. Moguće da je bilo 3 runde, a ne 5, Gastelum bi ga dobio. Sad to je ono šta bi bilo kad bi bilo. Možda bi se ovaj drugačije borio da su malo bilo 3 runde. Malo je Gastelum tu precenio sebe u napadu. Da, znači, ima on dobro se na kraju više ugasio kondiciju, ono što ti kažeš, razumeš, nego što da. Ga je, mislim, naravno da je Adesanja na kraju odradio da. Svoje, ali to je na kraju bilo više što svoje ugasio kondiciju, ono pa ga je ovaj iznabadao. Da. A ne zato što ga je sad, jer u prvih par rundi, brate, Adesanja nije mogao da se nosi svojim, ovaj uleto, skraćivo distancu i naboga je par puta baš dobro. Da. I dobar je rvač, dobro greplo, dobar je borac generalno, a mislim da Till skače sad na kategoriju iznad, nema još iskustva sa težim likovima, jel? I mislim da mu je brada malo poljuljana od ovih prošlih par, znaš, nokautirao ga je Masvidal baš dobro. Mislim, imao je dosta vremena da se oporavi, ali ovo jako udara, baš jako. Znaš da je Bisbinga ugasio samo da, tako. Da. Znaš, tako da mislim da Till će možda malo da uđe, da kažem, sigurniji nego što bi trebao, a ovog da podceni, ko što ga svi uglavnom podcene i mislim da ako ne bude pazio, ovaj će ga bukvalno
Satrasno, da. A opet ja s druge strane imam potpuno neko drugo mišljenje. Ja mislim da jednostavno middleweight je u stvari bila matična kategorija Darena Till od početka. Znači ne znam otkud njemu ideja da toliki čovjek se skida na welter, a jednostavno ne osjeća se dobro. On posle svakog skidana kilaži izgleda kao mrtvaka. Pa sećate Conora na 66, pa, našta je on ličio, brate. Ali Conor je uvek nekako uspio da nadoknadi u oktagonu tu, ali Darren Till nije. Znači, jednostavno nije bio isti čovjek. Pazi, Bojan Veličković, evo, može da kaže ko šta hoće, odradio solidan meč protiv Darena Tila u usponu. Znači, jeste, okej, izgubio je meč. Dobio treću rundu. Dobio je, ja mislim da je to možda i Bojanov jedan od najboljih mečeva. Jeste, dobro radio. Osim onog protiv Čirka, brate, kojeg je, i onog Šveđanina kojeg je nakutirao. Da, chicken, chicken legs, brate. Da. Ali nebitno, ja mislim da će Darren Till odraditi vrlo dobar meč i da će nožna tehnika presuditi u ovom meču. Dobro, da. Zato što Darren Till je jeziv kickbokser i što se tiče low kick udaraca, mislim da će to biti potop. Znači, na ovoj kilaži... Biće dobar fight, da. Eto, to je to. Sljedeći meč... ovo je malo čudno. Luis protiv Blagojeva, brate. Heavyweight. Znači, ja ne znam šta tu može... My balls. Ubijanje. Tu u heavyweightu baš nikad ne znaš. Pazi, ja sam bio, da mi je neko rekao da će Ngannou Luis da izgleda onako. Ne, ono je bilo katastrofa. Ja bi ti rekao, bukvalno, to je samo teoretski nemoguće. Da, ta dva lika se kao ne pipnu tri runde nijednom. I desilo se to. Tako da ja u heavyweightu bukvalno ne znam šta bi ti rekao. Mogu da se nabadaju ko u kafani, mogu da se ne pipnu ni jednom i bilo šta između. Da. Znači, ne bi me čudilo da Luis rve i da ga završi na trianglom. Bukvalno u teškašima ništa. To bi bilo zanimljivo. Bori se na tom eventu, se bori Volkov, ili tako? Je li Volkov tu? Ne. Nije na tom eventu, ne. Ne, čekaj, idemo dalje. Znači, sljedeći meč je... Bože, kao sad mi stao mozak. Ne, trebamo da imamo kartu što... ispred, razumiješ, ne znam se napoje. Ne, znam. A kako se zove ovo što dislocirao rame, brate? Jo, brate, onaj Brazilac Johnny Walker. Johnny Walker protiv Corey Andersona. To je sljedeći meč. Johnny Walker mene interesuje, samo taj lik je bukvalno retardiran. I ja želim da vidim. Da. Znači, ja želim da vidim. Da, čovjek je dislocirao rame, pošto je proslavljao pobedu. Buraz, lik je nokautirao lika za bukvalno 20 sekundi, iskočio sam sebi na rame i nokautirao ga. Znaš koga je nokautirao, sam se sjetio? Mišu Cirkunova, brate. Da, sve je nokautirao. Da, flying knee. Mi imamo, brate, tri nokauta, razumeš? Nekad on uze barciju kao Crazy Salomon. Do the Crazy Salomon. Ne. Buraz, ono kad plikovi kao uz break dance, tipa padnu i rade ovo sa tela, onako flopu u koriba. E pa to je pokušao da uradi i ustoji, rekao kao u intervju, kao my shoulder is hurt. Dislociruje rame, čovjek. Skočio sebi na rame i slomio ga. A ima onaj najgora proslava, najgora proslava pobjede UFC, ono kad onaj lik je glumitir, ono Saurus, jesi gledao to? Buraz, znaš ko je pravi, znači, bukvalno... On nije nastao od čovjeka, nego od Tiranosaurusa, Artem Lobov, brate, sa njegovim ručičicama. Lik bukvalno ima ruku do ovde. Njemu šake ne pipaju kukove. Ali čovjek ima srce, brate, do panja, brate. Ne, znaš da ubera na kom boksingu. Znaš da rade revanš? Ko? Uninight. Majke ti. Pa da, zakazan je za decembar. On je pravi, ono lik, brate, tehnički jedna... Jedno dve nule, brate, ali stvarno voli da se šiba, ima srce i što je najče, ono... Ima dovoljno iskustva da može dobro da radi ukoliko mu se neke stvari poklope. Ako nađe nekog lika koji isto voli da se nabada, on zna dobro da odradi, brate. Dobio je ovog Malinagija. Malinjani je dobio Jason Knight u prvom meču, izbio mu šest zuba. Da. A sad rade revanšnjih dvojica. To će isto, mislim... To će biti... Bernakvo boxing mi je ono bukvalo samo gledam zbog nasilja. A meni je to bolest, stvari ono, brate. Ne, to je onda granici, već pričamo da bi trebalo da bude legalno ili ne. Da, to je dispanzer. Naravno bi trebalo da bude legalno, ali da je full MMA. Ne, ali tako i krenulo u stvari. Na početku je tako krenulo. Svi za GSP-a pričaju kao naš borac na bodove i to sve, ali ti njega kad slušaš kako priča o MMA, on je prvi rekao da bi želao da ima samo jedna runda, 25 minuta, 30 minuta ako može, znači da nema rundi i da nema rukavica. To je nekako, zato što većina ljudi misli, da, zato što većina ljudi misli da kao grappleri imaju prednost nad strikerima po ovim pravilima, jer ne znam, ne smiješ da ga šutaš u glavu dok je na zemlji, to ne. Strikeri bukvalno imaju mnogo veću prednost, kao prvo zbog rundi, jer ako te ja srušim jedva u četvrtoj minuti, meni će sudija da digne i mi sljedeću rundu počinjemo opet stojeći, iako faktički ti nisi zaslužio da ustaneš. Što bi rekli, nije niko nerfovan. E to, to. Druga stvar, rukavice,
daju udaračima sposobnost da udaraju sve snage bez plašenja da će sami slomiti ruku, šaku. Da, da, da. A da imaš da nemaš rukavice. Da, a jako je teško ubaciti ruku ispod brade u rukavicama. Yes, mnogo teže nego što masa misli, plus mogu da ti drže rukavicu, teže izvući šaku napolje i to. Ne možeš nikad lepo da uhvatiš hvat kad imaš rukavicu, jer rukavica ti uvijek daje kao, znaš što je ta, nikad koristiš sunđer. One su, da, ima eto, nikad to nije ima to. Nešto između. Tebi za grappling treba tako neke gluposti koje ti ni ne razmišljaš o njima, tipa ono koliko lako mogu da ono izvučem ruku, ne znam, on mi uhvati, ono, wizard, znate šta je. Overhook, da, preklopi me i sad ja kad nemam znoja, visimo, izvučem ruku, ono limp arm izvučem. Da. Brati, kad ima rukavicu, op, i stane. I stoji. Ima ono oko zgloba još i tu zadebljati. On tebi skoro u šaku ti, ja mislim, utrostruči u debljinu, a u širinu sa, ne znam, dobiješ 3 cm, ali nema veze. Ovo je dovoljno. On tebi uhvati ruku bukvalno ispod pazuha, tipa kad si mu na leđima. Meni to nervni slom dobijem. To se dešavalo, dešavalo se, bukvalno ti viš da on njemu drži neko. Treningu, tipa sad ja moram da se prilagođavam kolegama iz kluba koji se spremaju za MMA i sad teraju me, stavim rukavice, ja stavim rukavice. A šta radite, super. Sparing i da, pa ne, kad radimo na zemlji, radimo s rukavicama. Njima da izađemo. Jasno, da njima, da, jasno. I sad ja uzem čoveku leđa koji je jači od mene i jebi ga. Sad raspodan, ja mu uzem leđa, okej, super. Poklopi mi ruku i drži. I on ovako može do sutra. I ti ne možeš da učeš ruku da uhvatiš. Ja sam zaglavljen na njemu. Ja sam njegov zarobljenik, a ja sam u boljoj poziciji. Da. A to ne može u nogi. A samo je jedna sitnica u pitanju, brate, rukavica. Da. Jer iz noje su baš... Malo da priča, nisi ga snimio uopšte. Rukavicu su baš... Bez jebacije, nisi čovjeka snimio. Young Jamie. E sad ćeš da ga pogledaš ko Roger Jamie. Kao buraz. Ma nema veze, bre, ma ne... Nije priču, pusti ga malo, dobro priča, bez jebana. Pa ti, brate, si čuo kako ide sad, prvo rešimo ovaj kard i onda čovjek priča sve celo. Da, onda ga ja puštam u džiđici koliko hoće, ja sam da povlačim. Ajde, nastavljamo, ajde da rešimo ovo pa češ. Rešimo, koji još meč ostaje, imaš oštrič neki meč da se... Ako ne, brate, Steven Thompson, sledeći meč je... Ko je Steven Thompson? Kratista, buraz, Wonderboy, nemoj tako jebote. Skači. Superman punch. Petis ga je ugasio, brate. E, to mi je baš bilo nekako... To niko ne mogu da veruje, u stvari. E, tu sam baš bio šokiran. Kao... Da, to je bilo... Kako? A pazi, dobio ga je solidno ovaj, u toku meča, mislim. Ubio ga je. A pazi sad ovo. Najpametniji meč koji je iko odradio protiv Masvidala je Steven Wonderboy Thompson. Da. Ne znam, jesi gledao taj meč? Da. Čovek ga je upropastio sa nogama, brate. Ti sidekickovi su ga konstantno odbijali, čovjek ne mogu nikako da dođe do njega. Tehnički 4 nivoa iznad bilo kog lika što se tiče udaraca, samo što on nema tu malo divlju stranu kao što imaju Masvidal ili Diaz, da samo ono zagrize gumu, uleti, pusti bradu i krene da se radi da se vrlo nabada. Pametno i radi vrlo nikad taktički, ne rizikuje taktički, nikad ne rizikuje, da. I kod njega je još jedan problem, glass chin. Ja sam to skontao, on u stvari ima jako bradu koja je već načeta, onako dosta je imao, ne znam ja sad sam kako, ali to je genetski dosta, znaš. Da. Neko jednostavno nema dobru bradu. Mislim, pogledaj overima. Da. Overim, svi kažu kao, njemu se raspala brada od toga što ima već 160 mečeva. Kako se Diazima nije raspala brada? Kad spojiš MMA i kickbox i Muay Thai i to sve što je radio, on stvarno ima jako puno mečeva. Ali ti gledaš njega, brate, sa 19 godina, kad je imao, brate, imao je 2 meča i dalje, koga cakne malo jače po bradi, on ko Bambi na ovom ledu. Znači... Overim da nema problem taj sa bradom koji ima. On bi bio heavyweight šampion UFC-a godinama i ne bi ga niko skinuo. On je tehnički bolji od svih njih. Radi jako dobro jiu-jitsu, ima dosta polog, znači završnica na pologu. Ima jako dobru giljotinu. Da, neka striking mu je, pazi, K1 šampion. Da. Ali Stipe ga je nokautirao zato što ima ono lošu bradu. To je... Ja ne mislim da je to nužno blagoslov, znaš, kao, uglavnom, kad neko sad bi pitao ko se ne razume, on će ti reći kao vrh, kao valo bi ja dim bradu, ne može niko da mene. A zbog glave misliš? Zbog mozga? Uvijek je tu šteta, tipa ovaj, kao se, Mark Hunt, brate, Mark Hunt, cigla čovjek, blok njega, čekićem nekih tučeš, on kao, ali brate, mozak, lagano. A mozak si od onda zaboravlja imena djece. Ne, mi smo pričali kao čisto u smislu za jedan meč, a ne za dugo, znaš kad je rekao Mark Hunt. Budi se ujutro, treba da vozi decu u školu i ne zna imena da ih dozove sprata. Boga je sprata. Ima blackout-e neke. Ja zamišljam Mark Hunta kao lika koji u životu nije odradio zagrevanje. Da on ustane iz kreveta, namjerno čeka da počne iz trening, stigne, aj malo, iznabada se s 4-5 likova i ode kući. Da on u životu tipa nije ono trčao u sali okolo. Zato je tako dobar. Da.
Da. Ali slušaj, Pešut i ja smo ogromni protivnici tog zagrevanja tradicionalnog. Kod trči na treningu, on nikad neće ništa napraviti sporta. Evo ja sad to kažem pred kamerama. Pozdrav svima u klubu za sve trenere. Kod trči ništa neće uraditi. To je debil. Znači 15 minuta trčiš, ti si retard. Samo si retardiran. Da. A nije baš tako. Tako je, apsolutno. Kod trči, brate, ti samo kreten. Zašto trčiš, ono si radi bilo šta drugo, nemoj trčati. Na primjer, nešto vezano za ovu jiu-jitsu, to bi bilo super, na primjer. Nije mi jasno kao da dođem, a dobro zapravo, ne. Trčanima... Nije kao da ne ide, ne trči. A to je drugo, ne, on radi kondiciju mimo toga što radi jiu-jitsu, nego kad si na jiu-jitsu već nemoj trčati. Ok, imam kondicioni trening, super, idem na trčin. Apsolutno. Ovi, bože, vi baš ne volite onaj prvi deo treninga. Ne. Evo, to je strašno što imaš trening koji treba da bude jedna celina i onda kao imaš prvi, drugi, treći deo. I onda kao prvi deo je sranje, to znači nešto nije u redu s treningom. Znam Tajlanđani, koji su kao kickbokseri, evo ja 0% se razumijem u kickboks kao kickboks, ali se razumijem u metode treninga. U metodiku, da. Oni trče da bi stvorili one kao, kako se zove, shin splinters. Jer ti kad trčiš, praviš oštećenje kosti, mikrofrakture, na kosti, i one pucaju po dužini, zarastu i tako imaju jače celanice između ostalog. Jer ono deblja kost, jača kost. Tipa, ono old school, kao Tyson trči pored puta, mislim, to je samo iz naše perspektive danas, kad bi neki kao bokser išao i trčao kao 10 km svaki dan, on je samo retard. Znači, trošiš svoje vrijeme, ne moraš to da radiš, sedi na onaj Airdyne bicikl, vozi bicikl, radi tabatu, radi bilo šta, imaš milion boljih treninga za kardio. Neko to voli, tipa Diazi su, oni ne dižu, ne znam sad kako, mislim da sad već dižu tegove. Da. Ali oni su triatlonci u stvari. Da, ali to je super. Ali za njihov stil borbe. Ti da bi imao dobar kardio, moraš da imaš široka pluća. Da. Ne možeš sad da odeš na biš kondiciju. Ne, moraš da dobiješ fizičke modifikacije da isforsiraš telo da bi se desile. Pa zato su prošić pluća i onda možeš da radiš. Ali zato ne znam, oni treba da rade, aha, imam borbu za 6 mjeseci, prvih mjesec dana ću da radim taj triatlon i posle sve mora bude specifičniji. Ne možeš kao nedelju dana pre borbe kao i kardio, kao trčim triatlon, burz si retardiran, on idi tuči fokusiraj naš kao triatlon. Da, znači sve vreme što ti zapravo potrošiš, koje ne bi trebao da potrošiš, mimo svog sporta je bačeno vreme. To je to, kad dođeš u salu i sad lupam, imaš trening rvanja, na primer, tu gore, da. I onda dođeš i kao, aj kao, da se rastrčimo, zašto? Objasni mi čemu ovo služi, ne služi ničemu, kao da se ugrejemo, ok, možemo da se ugrejemo nečim specifičnim, tipo, ne znam, pameling, radite pameling, ne znam, imaju kao neke brutalne igrice, ono, da ne objašnje neke rukomete sa ono, zahvatima, vamo tamo, to je sve super, ali imaš tako neke stvari kao koje... kao sambo, kao upitnik. Da, samo ne služi ničemu, ono, jednostavno ne služi ničemu. Da, znaš kao... U mislim, kontekstu, služe, ali imaš bolji način. U kontekstu jiu-jitsu, naprimjer, to što on hoće da kaže. Znači, lupam, ako ću ja nekom pokazivati jiu-jitsu, lupam, sad ste vi došli na trening. Evo, došli smo. Došli ste na trening i sad, ja ako vam dam da trčite, umjesto da drillujete triangli zatvorenog garda, vi ne trošite vaše vrijeme konstruktivno na trening jiu-jitsu. Jer ti ćeš se jednako zagrejati time što ćeš uraditi 50 ponavljanja triangla, ali ćeš uz zagrevanje poboljšavati i naoštravati svoju sposobnost da pakuješ triangle iz zatvorenog garda, ali ako si trčao i izgubio si 30 minuta ili 15 minuta ili šta već, koje si mogao da iskoristiš da budeš bolji jiu-jitsu borac i utrošio si ih da budeš lik koji bolje trči. Ne. A ti ne želiš da budeš lik koji bolje trči. Da, slažem se u podnavodim. A znaš, to je zagrevanje sam, ne znam ono kao... Zagrevanje, i zagrevanje treba da bude sport specifično. Tačno. O, evo, navodim opet primjer tog treninga rvanja. Imaš kao shadow boxing lupam kad radiš stojku. Sada, da. To je legit da ti dođeš i onda ne znam šta već radiš. Ne razumijem se u te njihove kate, ali recimo to. Imaš isto i shadow wrestling. Znači imaš prostor, ono, 2 sa 2 kvadratnog metra, ne sudaraš s kolegom, radiš slobodno, znači radiš ulaze, sproluješ sam, vežbaš posturu, gdje ti stoje ruke, noge, vamo tamo. Radiš to 5 minuta, ti ćeš se zagrejati. A opet si radio nešto ovo je dobro. Konstruktivno, da. I još bolje ćeš se da razmišljaš u tome, a ne kao idemo da trčimo desna ruka napred. To ti je ona fiskultura iz 40. Ja ne želim da se bavim atletikom. A plus to je jutarnje razgibavanje i ostalo. To je bezobrazno i to znam iz iskustva zašto. Desi se da ne dođe moj trener džiu-džice na trening i meni se dešavalo da tipa moram po mjesec dana ja da držim treninge početničkoj grupi, znači. Ti si ono Ben Affleck, onaj. Da, ja sam plavi pojas, ono, ne učim ja njih sad, ne znam ja šta, niti ja imam dovoljno kompetencije da njima ne znam šta pokažem, ali znam da im pokažem kimuru iz zatvorenog garda i armbar drill, to je okej. Okay.
ali mene nekad mrzi, jer sam ja imao 2 sata svog treninga i to jutro sam bio u teretani i sad treba da ostavim još sat vremena s njima. Da, jako da. Mi ide na žice, sad ja treba sedim i praviš ovdje ugao, ovaj hvat, nemoj ovaj hvat, pogledam pored, a klinac šačka nos gleda u plafon, već se nerviram. I rekao onda, aj dobro, da ne smaram sebe, to što takav sam savjet dobio od treniraškog kadra koji je iznad mene, kaže, daš im onda takve stvari da ubiješ vrijeme, njih umoriš, njima će da koristi, on će nabiti, ne znam, mislim, kako, neće kakvu kondiciju, ali koristi mu da. Ali onda im dođem, aj sad da skačite, aj sad trčite, aj sad radiš ovo, aj sad radiš ono. Bukvalno ukradem 20 minuta treninga i njima prodam priču. Sad ako ovo neki učenik gleda će reći kao malo ne, roditelji koji plaćaju. Da, kako izrađuje nas kao. Ali da, oni to sve mogu da rade kući i oni ako žele napraviti to i treba da rade kući. A ne da dođe kod mene i da. Plaća, ne znam, sad ne znam koliko je namršno, 2-3 hiljade, koliko ćeš. Pa da, nije bitno, da. Platiš ovaj, ali mislim, tako u svim klubovima. Da. Ti plaćaš uslugu, ja želim da ono, ti si platio članarinovom klubu, super, želim da te naučim to i to, jer ne bi sutra da mi dođe taj klinac na ulici, ne znam, mislim, na ulici, to je najgori primjer, da će sportu, kao na ulici, brate, ali da, on se potuče s nekim i ono ne zna da mu uhvati kimuru, tako ovaj ga olupa o beton, zašto? Zato što mi je klinac pola sata, ono, radio kolot. Kao, brate, ajde da ga naučimo kimuru pola sata, zašto taj kolot, da ukradem vrijeme. Mislim, kad mi je klinac izgubio na ulici, sam trenišam, znaš, kao, što nisam. Ali imaš takvih ljudi, ono, nažalost, ja bih ga, mislim, neki ljudi može da im pokazuješ do sutra, on će posle 3 godine treninga doći reći kao kimuri zatvorena garda, kao kišta. Plus, to klasično da. Zagrevanje može da prođe kod rekreativaca. Jer rekreativca ne zanima da ima najoštriji triangl u klubu, došao je malo da se pomera, došao je malo da se zagreje, malo da odradi sklekove, jer neće se, da se natrati. Neće se natrati sam da radi sklekove kod kuće, pa ne ga neko drugi natera. Da, stvari, onda ćemo da vidimo novu tehniku koju pokažem neku random šta mi je prvo palo na pamet, jer to oni hoće da vide, neće da 2 nedelje stoje na jednoj tehnici jer to smara, nego da vidimo nešto novo. Da. Imaće par minuta da izdriluju to što neće nikad naučiti dobro, ali vide nešto novo i dodavde sparinge. To je za rekreativce skroz ok. Sad ovo što smo ja i on pričali možda zvučalo previše strogo, ali da naglasim, mi smo to pričali u ljudima koji hoće da se takmiče, koji hoće da budu najbolja verzija greplora koji mogu da budu. Treba imaš početnički kurikulum i advanced kurikulum. Plus rekreativci, profesionalci. Naravno, da. Razumeš, kategorički podijeliti. Da. Stvarno. Jako puno situacionih sparinga, na primjer, treba da se radi. Sad to ne govorim ja, što sam ja sad sebi izmislio metodiku treninga, tako trenira, ne znam, Firas Zahabi svoje, tako Danahir trenira, tako je Sef trenirao kad sam ja bio kod njega u Americi. Ja sam to video, da. Nikad nikom nije rekao, aj sad ćemo da trčimo 10 minuta, samo ako Firas to kaže, ja ću se bukvalno ubiti. Da, ne, znači, nisam sad ja pisao Bibliju treninga, nego ja samo citiram ljude koji su na vrhuncu sporta u smislu trenera. Ako oni to rade, to je tačno, to je, jer njihovi pobeđuju, a ljudi koji rade ovo drugo što smo rekli, generalno nemaju rezultate da pokriju to što imaju ovi. Ali generalno, cijela ova priča oko tog trčanja i oko tog old school stvari, to je jednostavno šablonirana stvar. Jeste. U svim mogućim sportovima koje možeš da treniraš. Da, jeste. Sve kreće isto. Znači... Da. I zato ćeš vidjeti, razumeš, da države, znaš, ljudi pljuju Amere u fazonu kao, oni su ovo, oni su na stero. Mislim, da, jesu. Generalno, oni imaju bolje steros od ostatka sveta, imaju više para. Pa dobro, ja se čak i ne slažem tu. Mislim da su i dalje Rusi bolji. Rusi su anomalije, htjelo baš da kažem, osim Rusa. Njima, oni prolaze te u sada testove. Pa za sad, vidi, niko, mislim, pali su neki, ali vidi, Khabib, Islam Akačev i ti svi kao glavni što dolaze iz Rusije u UFC, oni su za sad okej. Okay. Mislim, nisu pali ni za što još. Oni su kao čisti. Ono. Da. Niko nije čist, ne postoji profesionalni sportista koji je čist. To je jasno. Da, ja isto i moja isto pretpostavka. Bar nešto. Ne, to činjenica. Bar nešto, znači, da. Znaš, kad si dovoljno dugo u toj priči, jednostavno skontaš, znaš, ne mora onda priznat da je na sterosima, ali kad ti dođe lik i kaže kao, ja idem u teretanu, pa onda odradim boks, pa uveč odem na rvanje i onda odradim još jednom teretanu, vidi, ta lik je na sterosima, zato što to ljudsko telo ne može da izdrži ni 3 dana za redom. Uvijek mi je bilo ono da ti sigaš 2 treninga dnevno, čuču, ono neko odradi 2, 3, neko radi 4, neko radi 4, da, i kao, da. Ali onda četvrti trening ne sparingom, samo malo driblom tehniku, buraz, aj molim te. Jesi si ikad zapitao zašto olimpijada na svake 4 godine? Da izađu svi sterosi iz tela? Ne, nego zato što sportisti treba da tempira formu za jedno takmičenje 4 godine. Da. Ti moraš 4 godine da tempiraš formu. U stvari da. Antička Grčka, pre ono 2000 godina, Pankration. Znači, Pankration, da, da. Ti si priču u prošlom podcastu. Da, yes. Da. Cijelu... Kako si bez ovo? I seći ću te delove da znaš, pa ću kačiti samo delove iz... Da, da imamo neke. Da, to je samo iz istorije. Ne, sportista, trebalo mu je toliko. Zašto ljudsko telo ne može fizički da nagura pripreme drugačije? To je neki optimum. Znači, te 4 godine.
I sad, pazi, imaš sportistu, evo, ne znam, UFC, koliko si prosječan borac tuče, rećemo da je 3 puta godišnje, to znači na svakih 4 meseca. On treba da zgura 4 godine treninga u 4 meseca treninga. Samo posle 3 takva ciklusa će umreti. Staviš na papir. Da, naravno. Jednostavno, mora da se piče nečem. Ali zato je argument meni, bar za dozvolu steroida, jer zašto ja tom čovjeku da oduzmem život posle 40. On ne mora da bude dementan sa sjebanim zglobovima i ono, ne znam, leži u kolicima na dugme da se kreće. Da. Daj mu, brate, se bode. Ograniči, daj svima da se bodu. Ograniči. I onda da vidimo jednostavno performansu. I to je bilo u Prideu, jel tako? I onom, da, ali on, to, ne, to je drugo. Znaš šta je problem? Imaš da ih, toliko ih nahemare da on može... 2 puta za več. Kako tako, to ide? Da, to je bila varijanta. Hemija ti neće smanjiti koliko će se tebi štete desiti u toku borbe, ali ti, dok si nahemaren, možeš da napraviš jako puno štete. Da. I onda dođu dvojica na hemiji, izlupaju jedan drugog i uradi mu štetu, tako da ovaj noć, ono, dok je živ, moće se poravi, ono, da, razumeš? Mislim, drugo je kad ti neko slomi rame, bukvalno ono, jebeš rame. Ali, brate, ako ti neko slomi... Jebeš rame, a? Ali ako ti neko slomi... 1600 razloga. Možda ti slomi jagodicu kost, lupio, brate. Ako ti neko slomi glavu, izbije oko, razumeš? Da. Uništite, a onda si već u problemu. Videli ste njega. Tako da je ono ograničeno. Imaš gluposti tipa, evo zašto Rusi ne padaju? Mislim, ne padaju. I svi Rusi su na hemiji, ali Rusi na hemiji. Hemija se deli na performance enhancing drugs, to kao PEDs, i naš čovek kad čuje kao, aha, doping, dakle, steroidi, on misli na anaboličke steroide. Da, odnosno, tako je. Da. Hormoni koji se napravili u laboratoriji, koji imitiraju hormone koje ti inače praviš. Testosteron. Da, to su uglavnom derivati testosterona. Da. Rusi nisu na tome. Rusi uzimaju, ne znam, najpopularniji je taj mildronat. Mildronat je lek za srce, koji... zaboravio sam tačan kao mehanizam, ali funkcioniše na foru onog, bože, kako se to zove, L-karnitina. To je enzim koji služi da otključa ćeliju da nešto uradi sa hiperprodukcijom ovih ugljenih hidrata. I ona ti mnogo pumpa šećera u krvotok, nosi hranjive materije, zdravi srčani mišić, punija pluća, u principu lek za kardio. Ali taj kardio služi da produži životni vek sportisti, znaš, ja želim da im bolje srce, ono, da se ne raspanem, jer kao, sport je zdrav sport, svaki sportista će imati zdravo telo. Profi, sport je užasan. Kao, brate, ne, ono, umrićeš mlad, ono. Tako da taj lek je izmislio čovek koji želi da im pomogne. I onda oni dođu, Amerikanci, a ja vam, kao, vidi ovog šupka rusko, kao, setio se toga, kao, kako smo mi toga nismo setili, kao, fuck, zabranim. Tipa Šarapova je pala na to, kao Šarapova doping testu, i se gleda Šarapovu, ona je devojka, brate, ko ovo, ono, tanko, bruče, kao, kakav doping, bre, kode koga zjebava, a u stvari je to u pitanju. A, mislim, ono, da ili EPO. EPO je jako popularna hemija među MMA borcima baš, a nije derivat testosterona, kao što je on rekao, nije anabolički on steroid. On čak ne želiš, kao, to sad skontali, ovaj, kao MMA borac, ti ne želiš, zato što ne možeš ti nikad istrenirati srce toliko da možda napupa krv u toliko puno mišića. Posle nekog trenutka, toliki bodybuilding mišići su ti... više ti odmažu, više su mana u fajtu nego što, znači, oni vuku jako puno kiselnika i ti ne možeš 5 rundi da radiš jedna takav. Jedna koja je dao bio ti 150 kila mišića i 150 kila debeo čovek. To je potpuno isto za tvoj organizam. Imaće ti isti kardio. Da, isti jedna koja je nezdravo. Iskreno zato... će možda imati veći kardio aeroj, ne osam debeli, nego neki prekucani bodybuilder. On je fascinantan. Taj tip na hemuđu nekoj. Svi su oni na hemuđu. Ma taj lik je na burgeru i na testosteronu bukvalno. Na oba. Rojna sam. Ali što on kaže, razumeš, u jednom trenutku to se ono kao zove diminishing returns. Kao, u jednom trenutku to što ti je bio benefit, kad pređe određenu granicu, postaje, da, kreće da bude detrimentalno, a ne pozitivno. Zato i Gordon, najbolji džicer, kao trenutno, mislim na sve to verovatno za on sada. On je ogroman, njega ima. A on se bode koliko treba. To, on s razlogom radi do 9-9 kategoriji. On ima savršenu visinu, savršenu dužinu udova i taman ima toliki onos, ono, muskulatura, visina, da nema dobar kardio. Negativne te strane. Ono, ne znam, Nicky Rod, on je malo viši od njega i taman je proporcionalno, on je 10 kila teži od Gordona. Da. I to je to. Ali ti pa imaš ljude, brate, ne znam, ono je Muhammed Ali. Samo radi, bukvalno. On je samo odvratan. On ima čovjek 130 kila, brate, mišića. Da, on je baš ogroman. A to je loše. On je ono sav fast twitch, brate, trza, ali on ono umre, ti viš njega plus, posle borbe. Ti nisi proporcionalno jači. Znači, ti nisi proporcionalno jači koliko si teži. I dokaz toga, čisto da sad ne bi morao da objašnjavam previše, imamo jako jednostavan primer. Rekord za dizače tegova od 60 kila nisu duplo manji nego rekordi od dizača od 120 kila.
Znači, ne može lik od 120 kila da digne duplo više od lika od 60 u tim takmičanjima dizanja tegova. Da, da, znači, da, ti nisi da. Proporcionalno duplo jači ako si duplo teži. Da, da. U jednom trenutku ti samo krećeš da bivaš sve manje i manje i manje jači, jer tvoje telo više ne može da, da generiše to više snage. I naravno, ti onda gledaš one deadliftove od nekih nerealnih brojki, to su ljudi koji su užasno debeli i nabili su sebi 200 kila da može da pomeri 15 kila više. Da. Svakih 10 kila on dobije kao kilogram da. Više na liftu. I to su ljudi koji ne mogu da se ne mogu da potrče na bus, imaju problema da siđu ni stepenice i oni su svoje telo osakatili za tih 10 ne. kila, i nekom se to isplati, nekom je to životni poziv, ali mi sad pričamo u kontekstu borbe. Mi sudimo. Igramo se ono lomljenja ruku i nogu u slobodno vrijeme. Da, znojavi u podrumima. Da, s drugim likovima. Ali govorim kao u fazonu kao u kontekstu borilačkih sportova, da. Biti toliko vijati snagu i u jednom trenutku detrimentalno, jer smanjuje ti ostale atribute koji su ti često potrebniji nego snaga, nego, kondicija, da, da, da. Fleksibilnost, generalno zdravi zglobovi. Mislim, u džiu-džitsu je bar to, ako nisi jako fleksibilan na tom vrhunskom nivou, stvarno je teško ako ti neko nešto uhvati, to puca. Zašto su mi ja obraća toliko da. Uspešni? Mislim, oni se raspadaju, ali su dovoljno fleksibilni da neće se totalno raspasti ako im neko nešto uhvati. A ne znam, Muhameda, ali u skonto si, brate, čim neko uhvati heel hook, da. On baš ima problem s time. Znači, jako su mu kruti zglobovi. I onda, ako mu neko ko zna uhvati heel hook, tipa Gordon ili Lachlan Giles, sad Giles, na ADCC-u, on je iste sekunde tapkao. Ima jako kruta kolena. Da. I sad, to nije toliko bitno kad mi ovako, ne dolazi to toliko do izražaja kad se mi ono, bez veze rolamo na treningu sad. Ne, da, kad bi radili ja i Ali sad, on bi me ono samo u Kenju sa svojih stupnika. To uopšte, nije, da, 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 to uopšte nije sporno. Ali razumeš, kad neko toliko dobar ide da te povredi, jako je bitno da si fleksibilan. Da, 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 a ljudi, naprimer, to ne gledaju i samo se bodu testosteronom u smislu kao sam budem veći, pa će mi kao ono biti jače, pa ću ja... Iza... Nije to toliko bitno. Pogotovo kod nas. Kod nas, da. Kod nas, taj eastern blok. A kažete mi, ja sam kontrola na DCC-u, brad. Nema kontrola. Nema uopšte kontrole, praktično. Ne, nije čudna, nego je nepostojeća. Nepostojeća. To je privatno organizam, oko evo ti 100.000 dinara. Dinara, dolara, kao i samo idi. Samo da, idi, da. A šta kažete, brate, na ovu, ja mislim se Mendes braća zovu. Mendes. Mendes, da. Da. Oni su dobri isto. Njihova škola generalna, oni su gi, ono, u stvari. Po mojom mišljenju, Hafa Mendes je... Najlepša sala na svetu. Da, najlepša. General. Zvoliš im tu titul. White sala, ona, brate, stvarno, vrhunska meni, bela sala. Hafa Mendes u kimonu najbolji ikad, u no giju jedan od. Znaš, on ja jedan... Ja ne mogu da komentarišem. Čekaj, to stari ili mlađi? Hafa je... Oni su bliznaci, ja mislim. Pa da, ali vidi se po njima koji je stariji, ono, bar ja. Hafa je veći. Hafa pa je da, onaj da, da. Što ima 66 kila, a ovaj ima tipa... Ne, da, Hafa je 66, a ovaj još manji, ovaj tipa 58, 59, 60. Da, on je veći, to je Hafa, ja. Da, veći je Hafa. Da, kako da, je onda da. Najbolji ikad? Šta? Pa sad si rekao najbolji ikad u kimonu. Dobro. Kao pound for pound ili u svoj kilaži? Mislim... Bukvalno pound for pound, jer sam ga video kako radi sa Galvaom sparing u nogiju i završi Galvaa i Galvaa mu ne može ništa. To mi je baš bilo bolesno kad sam video. Pazi, Galvaa je konjina i ima, sad, pošto je Galvaa je baš neprijatno na steroidisan, izgleda bukvalno kulik iz stripa, znači Hulk želi bukvalno, da izgleda tako. Da. I, brate... Hulk se moli Isusu, postao je ono katolik zbog Galvaa. Zbog Galvaa, da. Hoću da budem kao... Da. I sad je opet osvojio Superfight na DCC-u, ima sigurno preko 100 kila sad, i lik radi sa likom od 66 kila, i to upire kao konj, i ovdje ga završi. Pa znaš da je Kinan pričao, mislim, Kinan obično ne laže, da sam to čuo nekog drugog, rekao bi u fazonu, aj burz, samo ne laži, ali Kinan je rekao da su, kad su oni spremali za DCC 2013. godine, to je Camp Atos, znači tu je bio Gime, Mendes, Hafa, Mendes, Kinan, Galvao, JT Torres, to su ono, JT Torres je sad isto osvojio ADCC, znači to je bukvalno najbolji borci. Ne samo što niko nikad nije završio Hafu Mendeza u tom kampu koji je trajao 4 mjeseca, nikomu nije prošao gard. Ja sam bio fazonu, to je bukvalno nemoguće, dok nije i Galvao potvrdio i taj lik je stvarno s druge planete što se toga tiče. Ozbiljni borci, da. Dobro, ili on nikad osvojio ADCC nešto ima? Tri put. Dobio Kobrinju. Tri put zlato ili tri put medalja? Mislim da je tri put zlato. Jeste, pišemo na Instagramu, brate. Da. Kobrinja ga jednom izbacio u finalu i to mu je bolno. Šta je radio, 66? Tačka, 66, da. I to,
sa 19 godina se prijavio prvi put za DCC i uzeo zlato, brate. Da. Skoj kurac im kući. Da, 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 bukvalno lik je jak, ali on, on, njih dvojica treniraju tipa od treće godine jiu-jitsu. Oni su, njih ima neki ujak bio. A to je glupo. Znaš, tipa od pre, ono, kao treniram pre tipa 13. 14. to samo ne računa. Ne, zato što sav taj trening od pre možeš da zguraš bukvalno u dve godine. Da, to jeste. Da, da, da. Otretiraš dete bez razloga. Jeste, da, jeste, to jeste, složek. To jeste. Samo što on oni svoje vrasta uđe jiu-jitsu. Ako da, bo kreće s pet. A to sam skonto, to je u brazilskoj jiu-jitsu generalno čest, poja, čest primer. Znači da ljudi bukvalno za 4 godine naprave nenormalan progres. Ne, grappling je jednostavno sport u koji ti možeš da uđeš u kasnim 20-im i ako si dovoljno posveđen i genetski imaš dobru podlogu, ne može baš svako, da. Ti možeš da postaneš, pa Kobrinja je počeo da trenira u 28. On je trenutno, ako nastavi da se takmiči, prestići će Hafu Mendeza po titulama. A njih dvojica su bili najveći rivali. Lik je bukvalno počeo da trenira u 28. i 9. Možda čak i u 30. Nisam siguran. I on sad ima, brat, on je osvojio ADCC poslednji put sa tipa 42 ili tako nešto. Mislim, on jeste genetska frikčina, to retko ko može, ali samo kažem, nisam nikad čuo da neko počeo lupam tenis da trenira u 30-ima i da osvojio Grand Slam. Jednostavno, to su sportovi koji zahtevaju da si od početka tu, jer ne možeš iz nekog razloga znači, da napraviš. Znači, nije sve u sili mladosti, znači jednostavno sport koji ti zahteva i određenu vrstu pameti. Ti si u jiu-jitsu u piku svom između 30 i 40. 40, da. Teškaši i kasnije, 35, 46, 7. Pogledaj heavyweightove u MMA, svi matori, brate. Da, da, da. Ja znam, ja sam počeo da treniram u 23. I sad mogu da kažem ono kao humble brag, kao, ja sam za dve godine napredovao koliko neki ljudi stari od mene znam koliko sam napredovao i za tipa 4-5. Da, ali da, takav je sport da, da. Bukvalno ono, koliko uložiš, koliko uložiš, toliko će ti se vratiti, znaš, nisam ja sad da je mene ne znam šta posao, nego brate, ja sam ono, ušao tamo kao juka ovo. Čekaj, ti si legit plavi kojas. Kako uklopiš? On po skillu je mnogo bolji od plavog kojasa, ali ovaj... Ali opet mnogo loši od ljubičastog. Mislim, ono, a ne znam šta bi ti rekao, brate, znaš, on baš to, dobro radi za... To je sve ambivental. Za... A kako to kod nas ide, to sam tebe pitao prošli put, da sad i tebe da pitam, pošto je drugi klub, ne znam kakva su pravila. Jel tu ide varijanta, ne znam, Ameri imaju ono kao blue belt, first stripe, second stripe... A ne radi za stripe-ove. Čvarci, da, nema, kod Srbiji nema čvaraka. Nema toga. Meni su strajpovi, mislim, vidi, to ti je čist kapitalizam, ajde da nagrađujemo likove sitnim koracima da bi nastavili da nam plaćaju, da se ne bi demotivisali. To je to, ono. Mislim, zapravo ne trebam... I bilo mi je čudno, pošto vidim kod ove Mikaele, ove BGG, ne znam ste pratili. Od onog Dušana devojka. Pa i što se... Što je ljubičasti povac, što se takmiči. Nije onaj plavi, ali... Ne, Dušan je ljubičasti, da, znam dečko, on je super radio, baš je dobar. I ona je klipce vodila. On je Ahile. Oni su iz Kimura. Kimura je deo Ahileja. On baš dobro dečko radi, baš i... I oni su imali neki strajpe, onaj klinci isto ovaj godine, pa vidim da su nešto pričalo. Pa, a to deci, mislim, ali to je odličan primjer, to deci znači, znaš kao vidi, Za decu da, to mi je za decu super, za odrasle, znaš, smatram da, brate, moraš da... Ti pojasiš generalno sranje. Da. Evo, da sažmem tu jednu rečenicu. Sam ja o tome prošli put, ono. Generalno, to je prevara. Znaš kako je nekad to bilo u jiu-jitsu? Imao si beli, svjetlo-plavi i plavi. Da. To ti je bilo to. To je to bilo. Hjelio je imao da... I ako treniraš, svetlo-plavi je, ti si asistent trenera, plavi ti si trener. I to je to. Nema više ništa. Mislim, vidi kako rvanje funkcioniše super bez pojaseva. Da. Samo znaš već ko je crni pojas po tome što će te otresti na sparingu i kao ovaj lik je brutalan, ovaj je okej, ovaj je početnik. Znaš, pojasevi su super, to smo baš diskutovali debelo u prošlom podcastu, znači pojasevi su super ako stvarno znače određeni nivo. Da. Ali problem je što ti... To ne možeš testirati. Povela se priča u ovom prošlom podcastu što on kaže oko Conora McGregora. Da. On ima kao brown pojas kao. Da, mislim što je najjače... Čekaj, ali mislim ljudi stvarno, ako on ima brown pojas u jiu-jitsu, onda ne znam šta ima... A da, ali opet s druge strane ljudi su onda kao previše strogi prema njemu, jer koga je dobio, ne znam, Nate Diaz koji je crni pojas duže nego što se ovaj bavi MMA. Razumeš? Khabib koji bi usrob svakog drugog crnog pojasa u jiu-jitsu, pa i Conora koji je brown, znaš... Ali znaš šta je zanimljivo kod Khabiba? Sada se vratim, osim to da kažem kad ti počete, izvišta te prekidu. Ništa. Mala digresija. Kaže, drugar mi je baš rekao, kaže, izjavio negde da voli da moluje protivnike tako, ne da ih završava, da mu ne bi rekli slučajno da je bio lucky punch, nego voli da ga isponižava, da ga izmule, da ta pobjeda bude tako utvrđena,
I onda će ga i završiti ili će ga još molovati do kraja dok ovaj ne predali. Khabib je stvarno viši nivo što se tiče grapplinga generalno, zato što on je ono i genetski je nakaza i ima tog čaleta koji mu jako dao dobar game planner. Njemu su se baš složilo iz veze. E to, da, to ne treba nikad oduzimati. Ljudi, šta mislite u Khabibu kad čale mu je nakaz? Nije on srećnik neki, on je zaradio to, ali se njemu baš poklapilo puno faktora. Veliku ulogu igra i vera u cijeloj priči. Znači, generalno. Više ljudi... kultura njihova. Da. Koja, oni na koju utiče. Ali ako pričamo ceo taj kulturni kod, ključ, da, jer cijelog imaš tog drugih, naroda vidi, radi u tom pravcu. Jer vidi, pravcu. Imaš i drugih muslimana koji nisu ništa napravili u MMA. Muslimani iz Dagestana i Čečenije prave haos u MMA. Arapi su generalno katastrofa. Ali opet s druge strane moraš da vidiš gdje su odrasli ljudi iz Dagestana i ceo taj... kulturni kod. Ali oni su mogli biti i budisti, a bili bi tako. Apsolutno, jasno, da. Jednostavno, ljudi koji su, oni su rođeni kao u životu, a fokusiraju se na islam, zašto je to njihova religija. To iz toga izlače tu njihovu radnu etiku i to sve. Ali su stoka, brate. Jesu, ali pogledaj koliko Arapa živi kao sirotinja. Pa, u stvari jeste, Arapi pravo je da oni vuku nisu kulturu življenja. MMA, neći, stave, neći nikad pokazati na neku ono arapsku zemlju u posljednje vrijeme, sad ja pričam o statistici, kao u fazonu, ova država sad proizvodi haos borce. Ne, proizvode Čečenija i Dagestan. Što ti brđani pa koji imaju haos genetiku koju... Reci mi jednog borcu UFC-u koji je iz Saudijske Arabije. Upravo. Ne postoji, ja ne znam u stvari. Ali ako imaš onda tu genetiku i kulturu koju podupire taj fanatizam, u smislu ja živim po Kuranu i živim tačno kako Kuran govori, uz tu genetiku i njihovo taj fanatizam, to je dobitna kombinacija. To ti je deo militarnog ono genetskog koda. Znači njihova kultura prošarana sa tom strongom religijom. Da, onim što imaju, primaju u kući. Sociolog mora da ih dva prsta. Ne, mislim da grešite. Nema to veze ni... ni sa čim konkretno, kao u smislu oni se uče od malena da budu takvi. Vrlo specifična situacija je konkretno za taj Dagestan i tu nesrećnu Čečeniju. Tamo je bila takva, bili su tamo isti problemi koji i ovdje. Kako sa, zašto se nama nije razvilo da ono imamo, ne znam, fajtere, a oni da nemaju. Ne, nego njima je ponuđeno od strane države sport kao alternativa kriminalu. Sada, pošto Rusija nije imala šta da im ponudi u smislu ono, neće im dati skok s motkom, kao jer Rusi nemaju, ne znam, lupom skakače s motkom, nego su bili, aha, ne znam, tad je bio modern Karelin, vamo tamo, rvanje, hoćete da učite rvanje u školi da bi izbjegli. Ko bude dobar rvač, kao u Americi, stipendija, sport, vamo tamo. Sponzorstva, akademije svoje. Sirotinja ta to videla, rekli, ok, naš, ono, kao, jaki smo vamo tamo, i to je to što kažem, složile su im se zvezde, desi im se da mogu da... stvori im se takve milije da mogu to da napredu. Da. Isto to je i kod nas. Samo kod nas nije za borilački sport. Kod nas će, mislim, je za druge sportove. Mislim, sjajna analiza. Srbija je, kaže moj drugar, fabrika talenata. Ja to mogu isto ponovno potpisujem 100%. Evo vi recite da li se neko ne slaže, ali meni bar minimum posto. Ako na poglavi stanovnika... mi imamo najviše talenata za sport. Apsolutno. Mislim, pogled naš uspeh u različitim sportovima, koji nemaju veze jedan sa drugim. Ne novac i novak. Da. Na šest miliona ljudi da imaš toliko ono u vrhu svakog sporta, ja ne znam da tu ima jedna druga država. Na sad toliko malo ljudi, a toliko sportova koji nemaju veze jedan s drugim. Znači, kidamo košarku, pazi, nije Đoković jedini uspešan teniser. On je samo bolesno uspešan teniser. Monika Seleš, pa Boba Živojinović. Ali, brati, Tipsarević i Trojitski imaju izvrsne karijere. Samo što mi uvek smo navikli da... Zimonjić ima onaj dubl, onaj ludočki. Apsolutno, i ovaj Lajović sad i Đere i to svi. Da se ne lažemo i u futbolu izbacujemo nenormalnu štopersku liniju. Da. Znači, sad kad pogledaš... To se ne razumijem, pa ne mogu da, da pričam. Da, fudbal, ono, baš ne znam ništa. Ali baš što će neko reći, podobro šta, kao, evo, kao to, kao Srbija, okej, okay, eno, ima i, ne znam, Lupiću, ne znam da li ima, Švedska ima, OK, i Šveđani isto imaju dva. I Amerikanci, ne znam koliko imaju Amerikanci tenisera, kao zove, ne, Andy Roddick, jednog, i ove dve. Da, oni su baš zakazali i tu. I njih, da, i njih dva. A koliko para i koliko sponzorstva i koliko stanovnika. Williams, koji imaju klitoris, bure, skova, konzerva, kao, da, to je sigurno tamo. Ja bih se vratio sad na celu priču Dagestana. Slažem se s tobom, ali mislim da je tu jako, da, ali jako značajna uloga militarne države. Generalno. Znači, ajde da kažem, ajde, cijela ta stipendija i ovo i ono, ali mislim da jednostavno od početka ima dosta stvari kod njih, taj kao militarni osjećaj u naciji. Pa ima, jer jednostavno, Rusi jebu Čečene, Čečeni jebu Dagestance. Imaš taj...
trougao začarani, brate. Prčenja. Bolest jebote. A to ti je takmičenje. Jeste. I sad najbolji način da ono redukovati takmičenje, ajde da ga pretvorimo u sportsko takmičenje. Naravno. Tako da ono, da. To je jer praktično to. Ne možeš da, da sport je rad da. Bez žrtava. Tako je. Da, ne možeš da ga da. Poraziš ono na bojnom polju, ajde da ga porazim u sportu. Da, pa rad košta. Da. A ljudi su već toliko obrazovani da lakše generalno ovo. Na svetu da. Malo koja država bi sad ono baš kao ratova, nekada bilo kao rat, a i opet da možeš toliko ljude da izmanipulišeš. Evo mi smo, ne znam, evoluirali u proteklih 30 godina, naš pre 30 godina. Nama ako nije jasno. Je bilo kao naš kao rat, ma bre šta idemo bre da se idemo se bijemo, neki ćete da poginete, neki ćemo se vratimo kao u Crnu Goru. A sad kad bi došao rekao ne samo nama, nego svim okolnim državama s kojima smo mi bili zarađeni u Bosni, Hrvatskoj, vamo sa neću da im pitaš, znaš kao šta ne znam, lupam, karikiram naravno, ono nemam ništa protiv Hrvata, Bosanaca, ostalo, ali pitaš kao, šta mi isto Srbima, kao ma šupci, kao jebe mi mater četničku, kao ajdemo u rat s njima. Da. E tako isto, ja verujem. Da se slikam. I naša, da, verujem, i naši najekstremniji su svi kao, šta misliš o Hrvatima, kao ma mamu im, kao ustaško, jebe mi Vukovar. A kao, kao idemo u rat, kao brat, a kao ču. Burac, pa je li bio onaj pol? Je li bio onaj pol? Više to nikog ne zanima. Ona opcija koju nikom ne zanima. Hvala, to više nikog ne zanima. Išli su po Evropi i pitali su masu ko bi ratalo za svoju državu. Ono što je fascinantno, najmanji procenat je imao Japan. A kao, oni su izuzetno kao po nekom stereotipu ratoborni, za svoju državu bi se ubili. A brate, posle Hirošime i Nagasakija, ti pitaš ove današnje generacije Japanaca, a ne zanima ih, a neće ratati za svoju državu. Ne, Nagasaki sa standardom u državi. Sa mojim životom, da. Kao, ne samo to, ali ne možeš stvari, reći da znači se oni nisu... Bravo, to znači da su Japanci evoluirali. Dobro ste rekao. Da. Oni su mu napredili kvare. Što bi danas neki, mislim vidi, Austrijanci su kažu, proglasili. Što bi se kažu, budemo s tobom, kad mogu praviti robot. Austrijanci su proglasili. Da, te ljudi napredili u medicini i u bilo drugim stvarima. Što bi sad neki Austrijanac ratovao? Ne želi da se bavi time. To mi se zna večno neutralnost. Kao Švajcarska. Po uzoru na Švajcarsku, posle drugog svjetskog rata odmah. Znači, dopušteno im je, dopušteno je Austriji 50 i... Pete, znači oni su čekali da Stalin umre, pošto, nisu dozvo, pošto Stalin nije htio da čuje za to. Njih su podelili jednako kao i Nemačku. Znači, bilo je isto. Beč je bio podeljen na 4 dela, Austrija je bila podeljena na 4. Da. Znači, Francuzi, Britanci, Amerikanci jedna strana i Rusi druga strana. Tako je bio i Berlin, samo što su Nemce držali do 89. A ovi su prošli na to u fazonu, nas su Nemci okupirali, nismo mi ništa skrivili. Oni su bili kao saučesnici. Ajde za mi. Ovo nije naš, ovo je bukatira. I ovi su rekli onda u fazonu kao dobro, ajde možete da se izvučite na tu foru, ako ćete da proglasite državno da ste večno neutralni. Nisu oni baš želeli to, ali su naterani. I onda je to, da bi se privikli sociološki na to, oni su bukvalno morali da promene svoj čitav nacionalni identitet. Da. Znači, umjesto Habsburška monarhija koja je izuzetno bila militarna i sposobna ratno, oni su sad se povukli u to, mi smo sad gospoda ko Švajcarci, mi ne želimo da se mešamo ni u šta, gledamo interesuje samo svoje države i nama je rat primitivna stvar koja ne želimo da se bavimo. Naravno, prodaju oni dalje Amerima oružje da koriste u Iraku, zato što im to donosi pare, ali neće oni da rade. Ali kad smo kod toga, brate, jutro si izašla statistika, brate, narod koji je najštedljiviji u Evropi su Austrijanci. Pa jesu. Uštede 127 eura na mesečnom nivou. I sad, pazi, po glavi stanovnika. To mi je bilo zanimljivo. Da, ali što kaže Pešut, razumeš, to ima jako puno veze sa njihovim standardom. Austrijanac prima 13. i 14. platu obavezno i od privatnika i od državne firme. Uvijek mu isto, da. Znači, ako si privatnik, ti moraš svakom svom radniku i sebi isto da isplaćuješ 13. i 14. platu. Jednu na leto, u junu, ako se ne varam, i druga za Božić. Znači, dobiješ dve plate u junu i dve plate za Božić. Što bi on sad išao da puca? Čekaj, znači da je praktično bolji standard u Austriji nego u Nemačkoj. Vidi, u Nemačkoj su po proseku malo više plate i obavezna je 13. plata. 14. ako želi šef, ne mora da ti da. U Austriji su malo niže plate, ali su 13. i 14. apsolutno obavezne. Gde god radiš, moraš da imaš 13. i 14. platu. Da, tako da, to potvrđuje apsolutno ono što je Marks rekao, da je u prevodu rat za sirotinju. Da, pa da. Jer ti u ratu nešto pokušaš da nabaviš, da dobiješ, da uzmeš. Ali, ako imaš. Gde je, neću mu da ulazim u ideologiju, ne mogu time se bavim, toga mi je muka od fakulteta, ali gde je, da kažem, pogrešio, takmičenje u ljudskoj prirodi, što nas vraća na ono zašto ovi tako uspeš u tome. Brate, kad im izuzmeš rat i daš alternativu, svako će zabrati alternativu, jer je sve bolje od toga. Ali svako želi da se takmiči. Da. I dakle, kad stvoriš uslove gde ono, ajde da ne ginemo, a mogu da se takmičim, da ono iskrvarim jer želim, sport, super, evo ga, Dagestan, dobiješ takve. A sad se tu vraćamo opet na jednu drugu stvar, to je Lekso Sajičić koji je odsekao ono
japanskom samuraju ruku, brate. A to je, da. Nije, nije, ne, kako Miroljub je meni rekao da ga je prepolovio. Da ga, da ga je prepolovio. Ne, odsekao mu je ruku, ja mislim. Ne, ne, Miroljub je rekao da su oni zaleteli konjima. Ne, ne, samura je njemu odsekao ruku, brate. Ne može bavati. Da, da, da. On njega s jednom rukom. Aleksa Sajičić je ostao bez ruke, brate. A, brate, ja znam da ga izbegam u širokom ruku, ali... Da, pa to moraš gledati. Ja sam ne, Miroljub, ja sam to čitao u Zabavniku, brate, još dok, dok je Miroljub završavao fakultet preko Skype-a. Ovaj, oni samuraj su se zatrčali konjima, konjima, jedan na drugog. Preko Skype-a je završio fakultet. Ura, slušaj, ovo, ovo, je, ovo, ovo su videli ljudi. Znači, Miroljub ima polazene informacije. Njegov ne znam za priču tu, to kaže drugih informacija. Hiro Nakamura je video. Oni su se zatrčali jedan na drugog, zamahnuli sabljama i samo prošli. I Jigoro Kano. I ovaj je kasko na konju i samo odjednom se pojavila linija krvi, otpala je glava. To su videli. Bura, zar to nije tipa film Tom Cruise za poslednji samuraj? Ne, definitivno. Znaš da mu je zakazao konj za malo mnogo mu se čuje. Ne, definitivno, ja mislim da je Lexo Savić ostao bez ruke, brate. Da. Evo sad ljudi koje... Ja, ajde baš da vidimo sljedeću emisiju ili nekog... Napravit ćemo ono kviz kao da li je ostao Lexo Savić. Nećemo s tim sranjima baviti. I pitanje je zašto samuraj nije povukao gard? Da. Fizikalci tvrđi ljudi, a da su Amerikanci kao pametniji u treningu, ali svi koji su trenirali u Rusiji od ovih Amerikanaca, Borovs je to rekao, brate, jeskrenje što je rekao najveće, ne samo to, nego da oni mnogo više driluju. Rusi rade tipa jake sparinge, rvači, pazi, ne čak ni grepleri, nego rvači, sambisti i to, oni rade jake sparinge, ali samo par puta nedeljno. Ostalo sve tako neki situacijani, da, drilovi, se, igraju se i zato oni mogu češće treniraju. I jedan ruski rvač ima u svojem arsenalu mnogo više tehnika nego jedan američki. Barrows je vrhunac trvanja, ali njemu je, oružje double leg. I on će te srušiti na double leg, kogod da si, pa pušit ćeš double leg. Zaboravio sam ko je to, to Viras bre pričao. Viras je pričao, Viras je pričao, kaže da Amerikanci, ne znam, treniraju tri puta nedeljno. Sada trvanje, to je kod njih kao state sponsor, isto kao i kod Rusa. Da, jasno. Da. I tamo se trenira, znači, zna se, posle škole, sat i po vremena ili... kad faks već kako ide raspored, tri puta nedeljno krvariš. Znači, umireš, bukvalno. Samo umireš. Ubijaju te. A Rusi svaki dan se ono kao zezuju, brate, malo da. Pamel, ubacimo double leg, sparing jednom nedeljno, nešto rešimo. Da, ali kad saberu sati, Rus ima na kraju tri puta više sati na strunjači nego ovaj, ne veze što je izginuo. Ovo ima tri puta, da, kad da, se to da, nakupi da, godina, dve, pet, duže trenira. Da, više čudo što će ga ovaj u Kenjet. Mislim, i tu opet ja sumnjam da, tipa, ne znam, Abdul Rashid Sadulajev, on je ono najbolji trenutno rvač na svetu. Ne, da, da. Nikad čovjek je ono tank. Da. Ovaj, sumnjam da on dođe i sad, ne znam, vrti, iako ima ta prestak, kao vrti kamenje, radi hiljadu double legova svaki dan. Ne, čekam, imao je revanš, on izgubio od ovog Amera, brate. Zack Snydera? Da. I onda ga je... Ne, pobedio poslednju. Ne, poslednju ga je pobedio, to je bilo praktično kao osveta. Osveta. Ali on je izgubio jednom na nešto glupo, je bilo da, i mislim da ga je poslednje čak dve. To je ovo si rekao, kad je bilo ove godine, ono svetsko rvanje. Tu ga je pobedio, brate, 3-0. Joana, kad skine Mišovo, otrsno sa leđa. Kad je skinula i kao... Dobar fight. Jeste. Ali generalno, pazi, ja i on, on u stvari nije, ja sam bio tri put po dve nedelje, brate, u tim vojnim kampovima u Rusiji, brate. Bio sam ja jedna godina, ono je zlo. Pričao si ti to ono kad si išao. Da, sam pričao to u podcastu. Pričao si u podcastu kad je Drča bio. Kad je Drča bio, da. Ali da se ne lažemo, brate, ljudi imaju stereotip o Rusima kao čvrstoj naciji ovome. Znači, ljudi, Amerika i Moskva, kažem Moskva iz razloga što sve izvan 90 km od Moskve je teška sirotinja. Znači, to je takva razlika. Klasa Moskva je najskuplji grad u Evropi. Da. Ali kad uđeš u Moskvu i postoji naravno linija kao u Americi, razumeš, kao što su Bronx i ostali delovi kvar. Na Manhattanu sam vidio da masa spava na putu. Ono. Mislim, da, ali ne, hoću da ti kažem, ali realno, brate, postoje toliko različiti tipovi ljudi gde možeš da vidiš tipa koji je... Kolika je Rusija, buraz, pa kako neće sam biti, razumeš? Sa minđušom u nosu, razumeš, ofarban u plavo koji nosi štikla. A Moskva je samo svetska metropola, svega ćeš naći. Nije to, brate, ono Divi Zapad, brate, to je jednostavno metropola. Da, pa to ljudi misle da tamo i dalje se odrade sklekovi na ulici. Ma daj, ben. Svaki dan vojne parade. To su gluposti, razumeš. Ne, to je nas čak tad zapadna propaganda, nas je pouključko ko jaka, da ja viš tripujem, znaš. Ajde, zapadna, a to misle i za Beograda, pogled BG, brate. Mi isto možete naći u BG. Mi se mnogo više ložimo nego što to tako jeste. Kao zapad, kao Rusi, pederi. Bure, da snažemo, mi bi voleli da su Rusi takvi. Da. Naš, ko nas, kao bi, pitaš posljedno čovjeka, kao Rusi, ba tamo, kao svaki ovoljki krka nosi vodku, dve žene na ruku. I Jaše Medveda. I Jaše Medveda i radi sleko jedno ulici. Ti ko, brate, ima još 400. Normalni su ljudi koji ti i ne znaju ko su Srbi. I oni kao, kako to miš, kao pravoslavna braća. Ne interesuju ih Srbi, zato što... Bura, Čale, moj, radio sam jako puno... Šest blokova u Rusiji je cijela Srbija. Bura, za moj, Čale, je radio sam puno Rusa.
I kad ih upozna i budu u fazonu, ja sam iz Srbije, oni su u fazonu kao gde, i oni bukvalno ne znaju da ta država postoji. To naše loženje da, da oni misle o nama, to što mi mislimo braća o njima, segda, mora pod hitno da prestane. I zašto bi njih zanimala država misle od... Misle neki, ne, ali većina neki, ljude ne obično zanima. Obično masa ima, koja je... Imam ja i prijatelji iz Rusije. Naravno, to je statistika jednostavno. Koja je onako u fazonu... Ko što Amerikanci ne mrze Srbe. Nego su ono kao isto kao Srbija kao... Ne, Rusi obično, gde? Oni koji nas kao jako gotevi, to sve su ljudi koji su onako dosta u pravoslavlju, pa se interesuju za druge pravoslavne narode. Naravno, tako je, da to mora se razdvojiti. I to da, ali prosječan Rus kao prvo ne zna gde je Srbija, ne zna šta je Srbija, ali na kraju krajeva kako kriviti toliko državu. Ne, nisu toliko neobrazovani. Znaju oni gde je Srbija. Ta dva lika s kojim je Čale radio programeri, bukvalno nisu čuli za Srbiju. Činjenica je, rađena je statistika, znači što se tiče omiljenih naroda kod Rusa, na prvom mjestu su Belorusi, na drugom mjestu nećete vjerovati, ali su Bugari. Bugari, da. Da, pa znači, zato što smo njim, mi Belorusi smo njima isto što su i Bugari, ljudi, pravoslavna mala nacija s kojom se ni ne graniče. Nebitni smo, razumeš, u cijeloj toj priči. Da. I što više ljudi, i što pre ljudi to prihvate da Rusi ne misle za Srbiju, sestra naša, ju kako je volimo, ne brate, većina njih ni ne zna šta je Srbija i to je normalno, jer da. Tolika država, ne, treba, zašto bi se bavila tako jednom malom državom? Treba ljudi državom, da prekinu, da razmišljaju u vidu toga, znaš kao, oni Rusija su nas nam, voli, dakle svaki Rus automatski, ne brate, kao, samo ne, kao što ne voli svaki Srbi, znaš, da, ono, što opet okej, ne ulazimo. Međunarodni odnosi su pozitivni, kao politički smo uvijek bili kao korektni, ali to ne znači što on kaže da svaki Rus na ulici obožava Srbiju i razmišlja o njoj u slobodnom vremenu. Da, kao. Nula. Ko što ni oni ne razmišljaju. Jednostavno njih ima jako puno da bi razmišljali o bilo kome. Pa upravo. Oni su uvijek bili sami za sebe, generalno. I zašto bi se, kažem ti, ta... da, jest. Primer, kad kažeš zašto Ameri nemaju pojma ni jedan jezik sem engleskog i mi uvek pljujemo Ameri. Ja ih pljujem konstantno zato što oni stvarno neće ni da se potrude da nauče ni jedan drugi jezik. Da zaslužuju da budu pljuvani. Ali, a spavo si tamo, ali ne kontaju, ali ne kontaju, buraz, razumeš da Rusi su u istom fazonu, tolika ogromna država, nađi mi Rusa koji zna dobro engleski, a da mu nije baš profesionalno jako potrebno. Oni ne znaju ni jedan jezik sem ruskog, jer su u fazonu, ma svi ti Ukrajinci, Belorusi i ovi okolo će da nauče ruski. A fore što ih jako puno zna nemački. To sam se ja uverio. To moraju. Veruni. Nisam znao da znaju da pročitaju špijunske. Jako velik broj Rusa zna nemački. Nekad je na ruskom dvoru naravno učio se francuski, ali nemački je sad postao udarna stvar. Pa zašto? Jer oni smatraju Nemačku kao drugu najjaču silu u Evropi. Posle jeste. Jednim delom njih. Imali su bliski susret. Pa ne, ako ne računamo Ruse, Nemačka jeste najveća sila u Evropi. Jest, a ako računaš Rusa, onda su naravno da. To je da mogu, brate, da vati šifrovane poruke. Brate, da, enigma. Da, se prethodilo da će biti nemački ili engleski u Americi. Jedan glas. U parlamentu je. A to mi ste smijurija. Šta? Kaka bre, jedan glas. To su gluposti. Ne, jedan glas, ti, to masno ne, ne konta. Ne, jedan glas kao jedan glas jednog čovjeka. Pričam, ali to je opet isto glupost. Znači, pa, to je jednostavno bio uticaj, podmićivanje, novac, ovo, ne, ono, sve, to iš u tom smislu. Mislim, ali ovaj, da, generalno, ta priča samo treba da pokaže da je bilo blizu. Naravno, okej, da. To je poenta. Sad, da li je bio jedan glas ili ne, totalno, nebitno. Nego, generalno, ti ljudi, ono što smo počeli pričamo za Dagestan i to... Što on kaže? Otišli smo praviše u politiku. Da. Ne, do standarda, je, razumeš, i do socijalnih uslova i do toga što njima kaže, mislim, te stipendije su, na primjer, jako privlačne tim nekim narodima. Na primjer, kod nas država ni ne zna da grappling postoji, ti nemaš apsolutno nik, mislim, tebi neće platiti država bus da odeš do Bosne da se takmičiš i onda naravno da je grappling manje privlačan nekom detetu umjesto, na primjer, basketa gde možda ideš svuda preko basketa i država će ti platiti. Ja. Ili recimo Aikida. Ali sport je, ali generalno, u svijetu sport je generalno u ozbiljnoj ekspanziji. Jeste. Znači što se tiče brazilske jiu-jitsu, zaista ogromna ekspanzija. Apsolutno, pa Gordon uzima milione, milione. Nisu to milioni i dalje, ja mislim da... Ali uzima ozbiljne pare uzima, ali uzima ozbiljne pare za sport koji ranije si više trošio nego što si sad zarađivao. Znaš koliko što s Gordonom sat prijatnog treninga, $600. $600 sat, brate. $600 sat privatnog treninga s Gordonom. I masa plati to, zato što misle da je vredno toga. On je prvi dan prodao 10.000 instrukcionala, svaki košta $250. Na. A 50-50 deli sa BJJ Fanatics. 50-50 ima dogovor. 50-50. To je priča, mislim. Po miliona buraz. Jeste, u stvari da. Od tih instrukcionala. Čekaj, ljudi, vi ga pratite kao i ja, ali meni nije jasno, brate, Bigor Čao je njegov. Da. Čoveka upizdio šlog neki.
Ja mislim da je samo retardiran. Ja mislim da... Nije. Ja mislim da on ima, da je čovjek šlogiran. Ja mislim da je lik bukvalno retardiran. Nije. Definitivno, kad mu vidiš po faci i facijalne ekspresije i ponašanje... Zna, on je bio debel i on je išao na ono smanjivanje želuca. Da? Da ne bi umro od gojaznosti, tako da moguće da ima neki problema, ali brzo ono... Ovaj kači... Stari kon izgovara. Ne, deluje mi, jel kad priča, brate, kad priča jako usporen. Ali onda ne bi smeo da radi to što radi, bro, to stavlja slike s njim, ovaj, brate, ono viski... Derek Chobani, onaj, da. Ili Chobani jogurt, da. Zajedno izlazku, ono vate kure. Da, bro, evo, Mukeva umrla, brate, Mukeva živa. Ne, Mukeva živa i pravi dobre pare, ona radi, valjda, nešto u ovoj, kako se zove, neka pravnica, valjda, ili tako nešto. Ne, ali bolest, brate, čovjek izgleda kao da ima pola mozga u glave, brate. Big Gord, brate. Pa nije ni Gordon daleko. Da se ne lažu. Ne, on je čovjek koji ne ispušta telefon iz ruke, to počeo pomalo da mi ide na kurac, brate, da izvinete, ono. Cijela priča, brate, snima ga ovam, hej Sony, brate, on jede i drka telefon, ne ispušta ga iz ruke, snima brate. Ga u svakim, u ne, momentu Gordon ti snima. Je lik, brate, koji je... Ali tu se Amerikanci lože. Da, ima je to ono, to da. Gleda šta radi, naš, da. Kao... Ne, vidi, zašto je reality. Realno, on svima odgovor, on jako puno ljudi dobio odgovor od njega na porno. Zato što ne radi ništa. Ja sam u Johnny dobio odgovor. Da, jel? Ono uvijek odgovara. Da, ono uvijek odgovara. Meni je Cowboy Serun odgovorio, brati, na to sam baš ponosan. Da. Meni je Danaher odgovorio. Odmijem. Da. Meni je Gordon lajkovo komentar. E, da, to jest dobro, da. Opa, bata. Nego da. Vidiš, Dear Mr. Špica. Mi to pričamo, razumeš, stalno. Gordon je fantastičan jiu-jitser, ali mi moramo da, znači, ne smemo da zaboravimo da on išao neku škljiju srednju u Jerseyu i da nije... Pipno faks, ne kažem da neko mora da ide na faks, no. Da bi, ali Gordon ti je klasično najrazmaženi američki klinac, neobrazovani, koji se jako pravi pametan. I onda kad priča o jiu-jitsu, on deluje ko genije. Ali ti njega slušaš, a stalno se pravi pametan za politiku, za sirotinji, za, ne znam, bespo... Uame, to nervira. Znaš, ja, boviš da ovo je to debilana. Izgubi ga na ulici, burac, kad pročitam te nisam njega. Nisam to pratio. Da, bespućnici su idioti i samo kao burac radi, imat ćeš para. Kao burac, nemaju... To je komplikovanija. Mislim, nisi ti dovoljno ni inteligentan, ni potkovan da pričaš i da rešavaš. Kao, niko... U istoriji čovečanstva nije uspeo da reši ovaj problem sirotinje, ali ti si sad rekao kao buraz radi, kao jule pameta lik, brate, to, radi kao. Ne, znaš šta je zanimljivo, ja sad ću reći, brate, bila je emisija, brate, kao što nemaju hleba, nek jedu kolače, brate. Da, i to, ali bila je emisija sa, opet kod Joe Rogana, brate, oni i Joe Diaz su razgovarali baš o beskućnicima, kako se povećava broj beskućnika. I radili su statistiku, profi statistika je urađena. 37% beskućnika u Americi su psihički obolele osobe. Pazi. Što je jako zanimljivo u smislu to što Gordon Ram priča kao radi, ne može da radi, brate, zato što je bolestan čovjek. Da, ali... Odbačen je od društva, ali, brate, moj, to kaže klinac, 96. godište, kojem Keva... Peto je u 96. Peto. Gordon Ram je peto. Ozbiljno, dobro, peto. Rođena, mislim, 6. jula, zašto ja znam je go rođena. 95. je što, mislim, sve... Niko im njegov poster kao go je kuća, što je mi to kao... Brate, da mogu da verujem da sam stariji od Gordona Ram-a dve godine. Ja sam godin, brate. On može da ubije tebe, bolest. Bolest. Ali vidi, znači, to kaže klinac 95. Ajde, razumeš, kojem Keva pravi debelo iznad 60-70 godišnje, što u Americi je dobra plata, mislim, da. Kao i debelo iznad proseka, i kojem je bukvalno Gary Tonon, pazi, to kaže on, ne Tonon, nego to je on rekao, kao zašto on duguje toliko Tononu, on je njemu plaćao godinu dana, ako ne i više, svaki dan bus do New Yorka da treniraju kod Danahera, da je jede priča, da. I da ga vrati nazad. Znači, ti si, on jeste to dobio na tacni i iskoristio... I on ga završi na DCC. Da. I on je maksimalno iskoristio to što je on dobio na tacni, ali dalje dobio na tacni. Da. I sad ti sudiš on nekom što on kaže psihički obolom liku koji nema ništa, koji je na ulici zato što je psihički obolo i ne može da radi, ima probleme. Mislim, čime, ono što sam pričao, čime se bavi Joker film. Gle, znaš šta je fora? Kao, grad je u problemu, nemaš više ni lekove, ni psihijatra. I Amerika sad, je generalno retardirana po tom pitanju. Užasna, najgora država na svetu bukvalno. Ali mene ne iziritira konkretno Gordonov stav kao radi pa zaradit ćeš. Ja s time 100% slažem. Ali to nije uopšte poenta. Ali fureš, mene... I rekao je to i van konteksta. Mene nervira kad on kaže kao ja da sam na njihovo mesto, ja bi opet... Kao buraz, ne. Ne. Nemoj da se poradiš. Kao oni kao bukvalno ono rečima kao oni retardi iz Konga kao šta buraz ja da se rodi u Kongu kao i dalje bi bio najbolji grappler, ono bio bi najbolji šta god hoće. Jesi ti retardiran kao? Klasičan Amer, ali bez zebancije. Klasičan Amer. Robert Downey Jr. never go for it. I glupa je što on misli da
on je pozvan da priča o bilo čemu, njegovo mišljenje je valino zato što je on u nečemu najbolji na svetu. I sad to ne mora reality slab koji svi mi treba da znamo koje treniramo i nebitno jiu-jitsu nego MMA, evo konkretno šta. Kao, ja sam najbolji MMA borac na svetu. Buras, evo sad Habib to može da kaže. Ja sam najbolji MMA borac na svetu i sad bilo ko može da mu kaže kao, Buras, ti si nebitan. I on kao, kako to misliš, kao, ja sam najbolji MMA, moje mišljenje, kao, ne brati, samo si nebitan. Ti si kao, kao sportista si nebitan, kao čovjek si jako nebitan, ti da nestaneš, ništa ne bi desilo svijetu. Na svijetu se ništa ne promenilo. Kako to misliš da sam najbolji MMA borac? Kao, Buras, ti si dobio šta? 6 miliona, toliko ovaj, ne znam, uzima za sat. Taj jer Woods to baca na toalet papir. Ti si, kao, prati samo, ti se tučeš u kavezu i nebitan si. A zato ih je zajebo, Conor... Ti najbolji MMA borac. Nabukala kao. Da li ti misliš da si ti najbolji MMA borac? Kobre. Čovjek priča kako treba. Ali on nije MMA borac. Ne, ja nisam. Nema veze. Zbunio si Young Jamie. Young Jamie. Da si otkino. Imamo Young Jamie. Ali znaš šta je fora, brate? Zato je njih Conor McGregor sve usro, brate. Zato što je čovjek jednostavno napravio širinu od jednog zanata. Ja ako ćemo da pričamo o parama. Ja njega ne gotivim, ali za para je tata. I to je statistički dokazano, razumeš? Da. Ali ono što kod Gordona meni smeta, baš to što je on rekao. Znaš ti koliko on... kontradikcija lupi Buraz u dva posta. Znači on napiše u jednom postu, a stalno to radi. To posljednje vreme počeo stalno na storijima da radi, kao prolazi pored neke plaže, pošto živi u New Jerseyu, i snima masu ono, starije ljude, mlađe ljude, nije ni bitno, kako na grupom prave roštilj i slušaju muziku. I naprimjer okači kao, i vi retardi se kao, pitate zašto ste sirotinja, brate, pogledaj šta rade, pevaju i kao, ništa ne rade, kako uopšte zaraditi, ja sam cijel dan u teretani. I onda sutra okači njega i Big Gorda kako vataju ribe za bulju u klubu. A šta čekaj, ti mentolo jedan radiš? Bukalno, isto gubiš vreme koji ti likovi. Nikom nije briga. On je kao, debil je. 9 to 5 je prelako, ja radim po ceo dan. Buraz, ti treniraš grappling po ceo dan na Sterosima. Ne možeš to da poradiš sa likom koji lupom radi u rudniku. Špica, goz, full rita. Full berserker, bro. Full berserker, Buraz, zato što lik koji radi u rudniku bez Sterosa od 9 do 5 je realno lik koji je umorniji konstantno od tebe. Nemoj da lažeš. Jer on tako napiše, kao, ja radim po ceo dan i onda okači na story, ovoga snima glupača, spava 4 puta dnevno. I ovo ga hrani, brate. Ti normalan. Ne konta, on pravo, ja sam najbolji nečemu na svetu, kao, to niko nikad od vas neće raditi. Postoji čovek na kugli zemaljskoj koji je najbolji u brzom jedenju viršli. Da, on je najbolji u nečemu, najbolji u klikerima. Da. Postoji čovek koji je najbolji u klikerima. U gledanju u sunce, najduže. Postoji neka glupa aktivnost, ne znam. Pljuvanje u dalje, šta bi moglo biti najgluplja aktivnost koju čovek može da radi. Kao Sam Ivan ovaj, brate, što igra. Recimo, neko se ljudi lože na njega, brate. Recimo, uđemo. Neko ima crni pas u Aikidu, recimo. Svetski prvak u pikadu, brate. Da. Brate, druže, znaš koliko ima pijanih majmuna, brate, u Silbašu koji igraju bolje pikado od njega, brate, jer imaju samo to u selu. Mislim, lupam, pozdrav za Silbaš, brate, žao mi što sam to rekao. A brate, ono, znaš, brate. Najpolitički korektni lik, brate, podcastu, brate. Jebote, ono. Svak put si izvini, kao. Najbolji si u nečemu, razumeš, ti kao držiš nekakvu titulu. Ok, super, ali tvoje mišljenje moraš da shvatiš objektivno je valino samo za tvoju titulu. Ti nemaš nikakvu vrednost u okviru toga. Van toga, ako pričaš. Špicara na metar, bilo u bojemu. Da, i ti možeš da komentarišeš to brzo ispijenje. Možeš ti da pričaš o svemu, ali nemoj da mišljenje, nije argument kao moje mišljenje je važno, pošto Gordon kad to kaže, oni si kao Buras, kao mislim da si retardiran, i on napiše uvek kao, ti ćeš me je kaži da sam retardiran, kao prošli mesec sam zaradio milion. Kao ne zanima me, retardiran. Ali to nije argument. Ja zarađujem dva kao. Samo nije argument. Ju, ja svoja dece. Kao, boli. Ne, ali to mu je uvek odvora. A to je i Conor počeo da radio. Kao tebe ne hrani emigrantkinje iz Brazila, bro. Emigrant. Nervira me isto, taj brat. Kinj. Taj moment s Kershom. Kao, uspeh u sportu se meri parama. Ne. Kao, Buraz. Ne, brate, razumeš, ne samo to, nego... Svi misle da si retard. Ja, 90% Gordonovih followera misle da je on retard. Ja sam 100% siguran. Pa ja ga pratim, a mislim da je lik retard. On je retard. A realno, njegov sport se probio da nije ono, da nije Conor McGregor. Zapravo, ne, to niko živi. To je bitna. Ljudi, to je jako. Nije Gordon retard, njegova internet persona je retard. Ja tvrdim da ti kad pričaš s njim, da bi on mogao biti normalan. Pa ne, vidi, Lahlan je rekao da on jako gotivan lik uživo, ali kao da se to njihovo prozivanje dešava samo zašto je on upao, razumeš, na story i rekao za lik koji ima tako ništa, nije
nije skrivio. Kao ja pravim hype, ja ću da dam 500.000, razumeš, na njegovih 5.000 da ću ga usrati kao u leglo oko ima. Kao brate, najviš smarati. To je ekvivalent ovih retarda youtubera. E, ali to je isto ono, brate, baš sam ti nemaš 500.000 da daš tako, nemaš jednostavno, jer to je bukvalno pola tog ukupnog zarađenog keša. Znači, nemoj da lažeš, nemaš 500.000 da baciš, samo nemoj da lažeš, razumeš, to može Connor može da se sprda sa 500.000. Ja bih, brate, Connoru, on ne znam, taj čovjek, on je retard, njemu stoji dalje, brate, na Instagramu Conor McGregor, kao face of the fight game, Buras, ti jako dugo već nisi face of the fight game, isto si ono ižvakan, nisi ni toliko ali je podigao priču na viši nivo, brate. To je totalno. On ima samo taj moment, taj to s cashom, i to me nervira, kao legacy je za sirotinju, kao Buras, ja brojim taj cash, kao. To jeste na kraju, kao. Buraz ono kao, ali za 100 godina nigde neće pitati. 6 miliona po fajtu sad dobije, sad. A Buraz da prima... Dobio po 350.000. A ja mislim da njega jako ne zanima to. Lik živis čalata mi dalje. Da, pa bukvalno. Brez, ti vidio ko je njima sponsor, bre. Što bi ga bilo, bre? Kadirov. Ljudi, bre, njima su sponsori, bre, ljudi koji, brat, imaju nasne platforme, bre, jebote. Što on pričao, bre, kakav. Juras Kadirov možda kupi UFC. A ne, Kadirov je još i smešao, ne, Magomed Šaripov, kako se već zove, bre, čovjek koji je, bre, Magomedov, glavni terorista, bre, jebote, Putin se bori, bre. You married a towel. Da. Ja, bro, ne, to je bilo dobra fora. A dobar je, da. Ne, znaš što je meni samo, Conor je meni kad se pojavio, bio je, znači, bukvalno ono, presmešan, jako duhovit, imao je pametne fore, bio elokventan, bio pravi onaj lik kao, bori se, razumeš, evropljanin došao u UFC da se probija i bio je, on je meni bi stvarno bio legitimno duhovit. Ono, kad se vidi njegov prelaz, znači, on je za Alda još, meni bio presmešan, znači, on je njega, uništavao ga je dobrim forama baš. I čak i kad ga je prozivao onako kao malo ružno, bilo je bar smešno. Od Nick Diaza pa nadalje mi je postao užasan. Znači, Pan Alvare za dalje, mi je postao užasan. Znači, kao prvo, više mu fore nisu bile smešne, jer kao, Nate, kao, idi mi po kafu, ja te ne mogu da kupim. Kao, brate, to nije bitno, jer to je njih našamara. Da, čim krene, to s cashom. To sa cashom, kad kreneš da se flexuješ, to znači da ti pukla su te pare. Znaš ko je po meni najbolji trash talker ikada? Bisping? Charles Sonnen, brad. American. Chael Sonnen. Chael Sonnen. Žao mi što sam pogrešio, ali slušaj. Ali to je American gangster, brad. Čovjek ima najjače jebene fore ikada. Meni je Bisping najjače, brate. On bukvalno je onaj britanski prcer, brate. Da. Baš na mene, brate, ja generalno... Chael je brutalan isto. Jako ne volim taj trash talk, to mi tako nešto najgluplje i kao što izmislio. To mi je tako američki. Da, ali Bisping je nekako ničak i trash talker, nego on je samo Britanac. A Britanci se vređaju konstantno. To je samo on. Jeremy Stevens, who the fuck is that guy? Svi mi pišu. Ne, to je najbolja fora. To je jedna od boljih fora. Ta fora je bila kao legit dobra. Ne, šta mi isto dobro. Kad koristi ono portugalski uvaj moriri, u šta mu ono se govori, ono... Kako je rekao, ono kao... Otario. Otario. You know what that means? Pussy. Da. Pozit, sa Aldo fight, legenda. Ali kasnije, brate, i onda ono nabode matorog lika u baru, zato što mu je uvredio viski, naš lik se raspo psihički. Ali si vidio s kim se bori Aldo? S kim? Sa Moraješom, brate. To će biti prskavica u bantamweightu, brate. Moraješ se dobro pegla. Odličan, brate. Samo ne može niko sad ovog, brate, Mišana baterijama da naboda ovog, kako se bre zove, Sehudo. Krimžudo. Hoće, znaš ko će ga dobiti, brate? Dobit će ga, brate, kako se zove, bože... Buraz likad se pojavi. Vidjet ćeš, brate. Conor mora da osjeti opet glad da bi se vratio na ono njegovo ranije. Vratit će se, evo, znaš s kim će sad imati meč, verovatno sa Cowboyom. Vidim ja da je njemu počelo da nedostaje, zato što vidim da je on spustio loptu. Ono što je došao kod... Ali zato što i on je skontao da njemu zapravo, on je mislio da mu prijaju pare. Ali sad je skontao da ima te pare, ali masa ne priča o njemu. I skontao da mu više nedostaje to, nego... Vidiš, on nije zadovoljan samo parama, jer da je zadovoljan samo parama, on bi otišao u penziju, ako samo nemojte ne smarati više. Znaš kako ja to zovem? Ja to zovem, brate, 50 Cent sindrom. 50 Cent je prvi ikad u istoriji, ja mislim, sveta prodao tu priču, kao ja sam imao beef s nekim, kao pička ovaj vamo, tamo, naš, upak, upucat ću ga. I onda se završi i on kao izgubi beef ili šta god. To je bilo s Kanye Westom, ne znam se sećaš toga, bilo 15 godina. I on kao, ha, kao on je dobio beef, ali ja sam zaradio cash, kao. Da. Kao Buras, ti samo, sad si ispušio veći retar, ispušio dva retara. I sad Kanye West, brate, čovjek pliva u parama, izbacio novi album koji, mislim, ja negotivim
Kanye Westa, brate, ne znam zbog čega. Antipatičan ne, je lik. Ja ne volim Kanye Westa, ali da generalno, da 50 Cent je brzim, jer lik je bukvalo psihički. Ono tri like, brate. U Bellatoru nešto mulje. Kao, sve što on izgovori... Da, ja nemoj mi to spominjati, 50 Cent, kao, taj trend, kao, hoću poznati, kao. To najbolje, brate, moj trener, ovaj, Nemanja Milošić, kaže, brate, da izvinete, Stana Vulganović, njima se digne kurac, ne znaju šta bi sa sobom, i onda kao, mi idem ja kao MMA, kao to sad svi rade. Brate, to ono, sport da ljudi, ono, evo, kao Bib, Conor kad je bio sirotinja, znaš, bro, ti ideš, ono, sve ili ništa, ozbiljan sport, brutala, znaš, sve, i to ne možeš raditi s tako nekih površnih razloga, kao digu mi se kurac, to, brate, vređa borce, da, znaš, kao, meni, radi mi se, malo mi se nabada, a malo, znaš, kad mi dođe, ono, ne znam, dečko u salu, da se slika, znaš, meni iritira, znam, misli kako ovom čovjek koji ima, brate, 20 profesionalnih borbi. Ima i dalje tih liko koji dolazi samo ono kao hoću, a ih malo... kako nema, brate, ima ih sve ih više i više ima, brate. Ne, mislim da se smanjuje kako sport napreda, mislim da se smanjuje. Pa zapravo se diže, zato se diže, ono funkcioniše, njih je sve više. Kasno je, brate. Da. Znaš, sve što postaje mainstream, privlači masu koja je površna, to ti je onaj sindrom, što je nešto popularnije, to više mase hoće da... Tenis je kao za sise. Ja krijem društvene mreže. Mislim, krijem. Apsolutno. Nisu društvene mreže loše. Kao prosječan klinac na oženi. On hoće da je fighter, ali na Instagram. Da, znači, ali baš to, a šta je to? To ti je sindrom... Klinac, većina klinaca sa koji dođu MMA da treniraju, on hoće da izgleda kao MMA borac, da bude poznat kao MMA borac, ali ne da stvarno bude MMA borac. Jer on to ne zna do prvog treninga. Dođe na prvi trening, ti mu seneš ono neon belly i on par puta izdahne. I onda ide kući kao, ok, ovo je mnogo teže nego što sam mislio. Nije za mene, ali dalje hoću da budem taj lik. Znaš šta mislim? Svi su oni gledali, lupam, ono, Never Back Down. Gde lik posle dva treninga, razumeš, istresa na double leg lika koji je tu 5 godina, onog brate prebije njega, njegovog čaleta, skine mu ribu, sve najgore, sve najgore, i se klinac gleda kao da, hoću, ja hoću da skidam ribu. To ću da budem ja, a to je glavni motiv, da se ne lažemo, kao hoću ja buraz ono kad prođem. Linkin Park, Place in the Back. Znaš brate, znaš ono Never Back Down u drugom delu, kad oni kao brate radi, što ja Shadowbox zovem kate, brate, radi te kate u parku i riba kao glede, kao i bukvalno riba kaže u filmu, kao ju, kao bi se jebala s ovim likom. A u stvarnosti kao što radi onaj mental. Šta? Odlazi na trening samo Shadowbox. Da. A u starosti riba... Odlazi kao gde su ribe? Ne, znaš šta se zajebu, brate, što je gledao... A u starosti riba nas vidi da se valjamo i kao juko je pederčine. Ja sam naišao samo na taj... Ne, što je gledao pre toga, ono 3 metri za deba, brate, kupio motor i poginuo za treninga, brate. Bukvalno, ne, užasni su. Ovo će biti značaj epizod, dobro. Ja sam jedan na trening i seo sam samo na klupu da gledam. Tu tako ona prva grupa u sedam, tako pederski izgleda, buraz. Ali ja veći pederluk nisam da mi prija. E, ali to moram sad da kažem, pederluk i u očima posmatrača. Ide još ovaj dečko iz Jagodine i u Family Fight. Koji je dečko iz Jagodine? Visoki onaj bre, kako zove ovaj, Udovičić. Šumadinac bre. A, brate, ovaj, ma ju. A Šumadinac bre. Ma znam bre. Brat, pozdrav za brata je. Da. Sad smo ga pominjali, brate. Pralinović to ga zovu. Da, Pralinović, da. Ide, brate. Ide, ja. Jedino redovan, brate. Da, mislim, on... Stvarno se, ono, dečko... Trudi se. Poboljšava se dosta, brate. Zašto ja sam, ono, pošto sam bio povređen, dolazio sam u navratima da. I svaki put ga vidim boljeg mnogo. Više nego prosečan lik što napreda. Da. Nego ovo što smo rekli, znaš, prosečan klinac će doći. Ja sam vidio tako sad, naravno, logično, i neću ih imenovati da, tipa, ne bi izgubili svu reputaciju na socijalnim mrežama. Samo followeri odlaze. Da, ali, brate, bilo je klinaca koji dođu, što on kaže, dobiju kolano na stomak, skontaju. Ja zapravo više želim da se slikam nego da radim ovo, jer povraćaću. A te ima oktagon, oni tamo nas napravi, idi se slike. I onda, brate, vidim klinca koji dođe na dva treninga i ne vidim ga više nikad, ali ga vidim više mnogo na Instagramu, na primjer. Ili recimo na podcastima. Ili da. ili buraz kako je u nekom podrumu sa svojim drugarom koji vidi se da nikad u životu nije pipnuo borilački sport, u čarapama rade jedan drugom trijano i kao ispod ovoj, a to kad vidim u čarapama baš želim nasilje da sprovedem nad bandecom. Ja sam morao da ispričam. Kratke one pumaka. One što su se upakovana trenđom. I Ronaldinho gaće. Da. I ono, Kevin Klein. I ono da. Sport. I ono košarkaški klub Panon System na majci rad. Razumeš? Pazi, ja u čast imamo jednog dečka u klubu. Čekaj, pusti čoveka. Koji brat iz nekog razloga. Ljudi, evo, da kaže čovjek. Ovaj, mi u klubu imamo jednog dečka, koji je, brate, legit, talenat, sve. Ja, buraz, ovo će vam biti najjača epizoda. Koji, brate, trenira u čarapama. Zamislio sam tipa. Ali ne znam zašto on trenira u čarapama. On trenira, brate... Možda nema mali prski. Bilo mi je glupo da ga pitam, ali...
Ne, ozbiljno, znači, mi smo imali drugaricu. Ne, ne. Koja je imala jedan palac na nozi veći od drugog, brate, i taj se stalno onako žuljao beton, brate, u japankama. A to je užas, brate. Jo, brate. Boraz, kao, Boraz, kao, ne možete čak biti ni izgovor, kao, hladno mi je po... Bila je ovo još jedna mi. Hladno mi je po nogama kad ga japam, samo kupira vačke patike, postoje zbog toga, ne, ja bi smarati, ono. Ne, ima problem s prostatom. A ne, znaš te nego, kad vam svi koji uđu u čarapama, ja kad vidim čovjeka prvi dan da ulazi u čarapama, ako su crne, retard, brate, evo ga, crne čarape na treningu, debil. Moraz, trebali ste ga vidjeti, ovaj, pre neki dan, znači kako mi je prepričao kako je prso kad je neko ušao obuven kod njega u klub. Ne, nije ušao obuven, ušao mi je bos. A ne, bos. Ušao mi je bos. Znači brat. Kako mi je prepričao kako ono izgledalo, ja sam njega zamislio, ja sam umro smeha. Šta ono bos iz Salena? Da, pošto ja njega generalno nisam vidio puno bez puta. Papuča, ja se ne ljutim. Brate, bos se staje samo na strunjač. Upada mi komša, bos na najprljavijem podu, ono ikad, gde su svi ono prošli s patikama, kraj, mislim, između dva treninga najveća gužva, sve užas, on bos, brate, blej. I stoji, ne znamo što stoji, pričao s drugarom koji je isto bos. Ja ako idem, brate, gledam u pod i vidim njegove bose noge, ja nisam ni vidio lika kako izgleda. Ovo je burz, ima 2 metra i 150 kila, ja samo nervni slom, šljas. Rekao, brate, ali ovo će ovo. I prsu tu izdro se na njega, ni krivog, ni dužnog, mislim, kriv i dužan, ali on mi je 30. Koji mi je tako ušao. Al 30 uvijek na jebe za sve, ali što da, nisu razumeš. Da, za sve ovo preko. To je, brate, strašno. A sad ste me poslali tu za slikanje. Ja moram, evo, neću da imenujem nikog, ali moram da ispričam priču. Ajde, molim te. Taj čovek, dečko, osoba, šta god, on mi je prototip čovjeka kog treba zabraniti ulazak u salu. Znači, imamo lik koji, slušajte što on meni uradio. Ja sam držao trening, trener moj, pozdrav Srđana Rokića, nije bio tu. Ovaj, bio sam prinuđen da držim ja džiu-džicu, upada momak, prvi trening, vamo tamo, subnož, čao zdravo, stani u vrstu, samo i radi što drugi rade. Preživi on trening, sve super. Ja posedim i pričam sa našim glavnim trenerom Nemanjom i on prilazi do mene i kaže kao, kao Buraz, kao, to je, odnosno ne Buraz, nego, dobroveče, treneru, izvinite, ko je ovde glavni? Ja kao, on, znaš, kao, pokažem na Nemanju, Nemanja gleda kao, ja. I on kao, aha, i samo odjebe mene, prilazi njemu, dobroveče treneru i njemu, a vi ne zna ko je. Kao, ja možemo se slikamo. Kao, ok, to nema co ono staje slika s njim, bleja, sve super. I kao, hvala vam puno treneru. I on kao, ne, prekim samo s tim vam i treneru, ono, nervira me. Kao, dobro, lik, brate, dolazi kući. Meni ono stiže follow na Instagram, ja zapratim lika nazad. Kad ono, brate, slika s Nemanjom i ne znam, velika mi je čast učiti od ovog čoveka, CDS najbolji klub. Ja stojim, brate, ovako. Baš si naučio puno. Ajde, što je meni kao udarac na ego, buraz, koji sam ja tamo, nisam niko i ništa, ne znam da sam tad još dobio plaj, brate, pojas. Ja gledam, ne verujem, brate, on je mene pitao ko je ovde glavni, onda otišu sliku se i kao brat moj trener glavni. Koliko sam naučio od njega, prošli smo kroz sito i rešeto, brate, inicijaciju sa van. Ja gledam ono kao Twilight Zone, buraz, gde ja živim, ono, i posle klasika, lik dođe, ne znam da li je plaćaš lanarinu, dođe, ono, mesečno, odradi trening, slika se, slika vam zvek na Instagram. A čekaj, samo se slika svaki brać. Put kao? Da, Buraz, u gardu, u kati, Buraz, slika. Ovo je lik o kome ja pričam se sliku kako radi triangle lik u čarapama. On ima čarape i lik ima čarape. A Buraz, to ti je znak, razumeš? A pazi, on je došao na dva treninga i to, pa ko oni klinci što su, došli, ja radim sparing s njim, lik me, znači, lupam, uvatim one triangle. Je li to ova ekipa iz elektroškole? Strašno. Pitovi, pitići. Katastrofa, Buraz. Dobri su, uporni su. Buraz, uvatim one triangle. Sad su uporni, bio čovjek jedan trening, brate. Ne, bili su četiri, toliko su izdrži. One mali ćelavi. Uvatim one triangle, ma svi oni, i tapka, taj mali ćelavi. I brate, kao, tapka, i skine se, i kao, a Buraz, ja mislim, da sam ja sad kao, ja bi mogla taj da stavim prst u grkljan kao kad ti to radiš. Ja rekao, sad ćemo da radimo još jedan sparing, sad ću ti ga opet uhvatiti i ti pokušaj da staviš prst u grkljan. I on kao, pa nekaj, uđi kao opet u tu poziciju. Rekao, ne skiraj si ti ništa, uđi ja u tu poziciju opet. Nije to problem. Uđem ja opet, uvatim, i sad, kao, ja ga otpustim malo i on krene, kao, ej! I kao, rekao, jesi mogu da staviš? Ajde, mogu da stavim prst u oko? Rekao, ajmo opet, brate. I onda razumiješ, dok neko koji ima mnogo manje strpljenja od mene u klubu, nije došao i rekao mu kao, Buraz, a hoćeš ja tebi stavim sad
kurac u grkljan. I onda ovaj mali kao, a nisam mislio, kao, pa nisam mislio ništa loše, kao, bate, nemoj smarati, kao, šta ti misliš, da ti doći ovdje s nula iskustva i sad ćeš ti nama prodavati fore, kao, niko se od nas toga nije setio, znaš. Ili, jedan isto iz te ove ekipe dotične, onaj... Izvini, samo, samo na trenutak da upadnem, pošto ja ne znam kako mozak tih ljudi onako nosi... Znaš kako izgledaju, kao mali ćelavci. Znam, čuo sam jedan ovu priču, jedan 40 puta da, sam je jedan ga, i ovaj ga dav, ja i gledam, on, i dave se, Boris i ja sedimo pored i gledamo. On misli to da je dobra ideja da dođe, plati 3000 dinara članarinu, da nauči veštinu koju on sam već zna da može da kontrira time što stavlja prst u grkljan. Kao Boris, ti imbecil samo. Da, da, da. Da. Zašto si onda došao da naučiš? Kao, što, da. Si, što si mi dao? Stoji varijanta da ti njemu staviš, ne znam... Ne, on, a ne, to su glupi na... ljudi, kao bukvalno ubodim te prstom u oko. Kao, kao Buraz, ako me ubodeš u oko, ubiću te. Da, bukvalno ubiću te. Bukvalno ću ovako bi te uspavao. Prst i skopat ću tebi oko, kao, zašto radiš? Ovako bi te uspavao, ako ću te ubiti. I ti begovat ću ti leš. Da. Ali, na, znači... Pred Kijevom. Pred Kijevom, da. FaceTime ću ti Kijevu dok ti begujem leš. Razumeš, kao... mi tamo razumeš, jako puno vremena provodimo radeći sparinge sa drugim ljudima koji su posvetili jako puno vremena tu. Zašto misliš da što on kaže možeš da dođeš i kao rešiš enigmu džiu-džice sa jednom idejom kao, yes. A možda se niko nije sjetio da samo stavi liku, to ono što je Bas Rutan rekao. Kao, ti timer što ćemo ubosti u oko, eskaliraš situaciju. Jako nije pametno da ti ja držim leđa, pakujem mata leo i ti me ubodeš u oko. Meni će to boleti. Možda mi povrediš oko, a ja ću te onda ubiti. Da, i mislim, ne isplati ti se da uhvatiš naravno, lika za jaja ko ti je u mountu. Jer mogu ja tebe da uhvatim za jaja od gore. Da, mnogo, da, je mnogo, mnogo efikasnije nego ti mene. Efikasnije, mislim, nije kao da niko ko ima tipa crni pojas iz džiu-džice. Se nije toga setio u nekom ili da ne može to da iskoristi u sparingu, no, no, no. Samo postoje da, efektivnije da, da. Stvari ono Jigoro Kano pravi od judo, razumeš, i došao neki mali Japanac tako brkati iz njihove elektroškole i kao, kao pičko, a jaja ili kao to je to ništa od juda, brate, cepaj papire, kao, brate kao vraćaj kao nazad pičku materiju, kao kako mi zajebo malac kao zaborio sam ne, a svo ovo vreme uloženo ne, slušaj varijantu, stojimo i gledamo i Bucking se dave i ovaj neće da tapne kao Ben Askren varijanta ono, kao Holly Holm i on njemu prazno i izlači i sad jači je fizički od ovoga, ali ovaj mu pakuje rear naked, gotovo je, to je gotovo i mali neće, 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 neće. I jedva nekako i ustane, ono, mislim Ivan je tu bio pored kao... A kao kad ih je napušio? Ne, da, kad je mali ustao i rekao, jesi ti rekao da neću davite, sam ti rekao da me nećeš davite, kao joj, skoču, kao joj, kao... Koja Buras, to su mali mentori, pa ovo je najmršaviji od svih njih, još, to, je Ivanova, to je Ivanova jedna od jačih fora, ja sam kunem, ti se plako od smeka, znači, ti svijezi, znači to je mali ovde... I sad neko od starijih je došao da ga pita, aj kao da imaš neku konekciju s njima, kao da. Možda imaju nešto što je gotivno, nemaju. Možda samo neshvaćaju. Da, kao, e kao Buraz, u koju školu ideš, naš, pita toga baća čovjek, ono programer, od 40 godina, baš teški intelektualac, razumeš, da. Došao kao, e, u koju školu ideš, kao, pazi, on se obraća čovjeku od 40 godina, kao, Buraz Elektro, mene nešto škola baš i ne zanima nešto, kontaš? I dođe Ivan, Ivan prolazi pored njega i kao, pa vidi, ne zanima te ni hrana baš nešto. Kontaš? Kontaš. Pošto imaš bukalo 20 kila i mi smo upoznali. I onda kao, kao, vidiš kao njega jako sramota posle toga. Jer kao, Buraz, ne možeš da se kurčiš sa takvim izgledom. Tako, takvi ljudi nemaju pravo da se kurče. Izlaš bukalo kao da lepdiš. Znaš ko je najjači da vibe? Da ne budemo Gordon Ryan, kao neuhranjena sirotinja od crkvi. Ne, ne, ne. Ne, nije, znaš ko im je najjači vibe bio, brate? Samo ne jedeš jer si jadan kad je psihički. Kad je došao onaj lik, brate, i sad, mi smo isto bili početnici, i sad isto je, bega sparing ide. I lik, ovaj, meni priča, ja i on smo bili u drillu, ono, nebitno, radili smo sve vežbe zajedno. I on meni priča kako puši dve kutije Marlbora. Pazi, i sad radimo, brate, i pričamo. I sad meni priča kako puši dve kutije Marlbora dnevno, kao ubiše ga cigare. I nebitno, i sad krene sparing. I nešto se tu iskoprcamo, vamo tamo, ja ga uvatim u triangle. I on neće da pusti... A Marlboro se vraća nazad. I slušaj, i krećem da ga stiskam, brate. I u jednom trenutku on kreće da mi povraća, brate. Ali nije to povraćka u smislu povraćka, nego šlajm Buraz i to katran, majke mi moje, brate. Ispilirate li ga sparim, sve ovo ne znam, brate. Sve po šorcu Buraz. Ti bio na tom treningu? Ti bio tu? To je onaj krupni debel, da, ja njemu giljotinu napravio. I lik, brate, kreće. Sedio Marlboro iz njega, pluća mu očistio. Kada nije ni bilo da li nas, nego bilo brate, mu počeo. Krenuo da kašlje, krenuo da kašlje, krenuo da povraća. Ja reku gotov. Znači, bukvalno reku gotov čovjek, brate. Znači, lik izbavulja, brate, ono šlajmare.
krvave po meni, brate, gledam ono tamnoća, brate. Ali kao ti što snimim pluća, nikad nije pušio. Doktor oduševljen, mladi sportista, iscijedio malo brojk njega. Strašno, brate. Pluće roza, brate. Dobio plavi pojas. Meni isto jedno mjesto. Ja sam jednom bljucno, brate, na giljotinu, to je bilo jako bilo strašno. Bilo je to, bilo je toga u family, brate. Ali to može se desiti. Kad neko ono popuši triangula, tipa, jeo giros. Da ne kažem šta radi, ono spanim kad te pritisnu. Nemoj tako, brate. Ne, mene onaj, brate, ne znam li ti znaš ko je, brate, Bane. Ja sećam, ja kad sam počinio trener, ja sam tog čovjeka plašio, brate. Koji Bane? Bane, onaj veliki, on radi do 9-3, brate. Nemam pojma, ne znaš vjerojatno ko je. Jedan naših takmičara. Brate, lik, on trenira tipa 3 mjeseca duže od mene, ali on trenira samo MMA. I sad ja sam, kad sam došao, sam bio isto onako deblji i on mi je od prilike bio tu po kilaži i jebi ga uvijek ja s njim. Brate, taj dečko je bio tako ono sirovina, kao tehnika, ništa, samo uhvatite i slomiti vrat. I jednom je, brate, uhvatio giljotinu i tako je zavrno da je njegov, brate, vrh palca, to što se meni ovdje nabio pod kreken. Evo, kao tako mi gleda. Ja sam, kao, pa ne! Kako sam to rekao, kako mi je nabio. Jo, ja plaši se da mu ga stavio. Ovo se cijete, samo izačekao i kad mi je nabio. Čuo sam, a? Da, bukvalo. Samo sam ciknuo i sljedeće, onako, mrak, nisam pao nesvest, ali mi je izazvalo gag refleks i kako me je puštio, kako se otvorio dušnik, samo sam onako zinuo da kažem nešto i buraz meni ispala kao kad mačka iskaša onako dlake. Samo ispao komad povraćke ovako na strunje, očekao buraz. S tom više nikad ne radim. Užasan sport. Ja, sport je odvratao. I to se nikad nije očistilo, ja sam tu trlju u strunjaču i to je ostalo tamo. Da. Se ajde ljudi da ne probijamo, da ne probijamo ono ogimitira na 2 sata. Što brate? Ajde 2 sata smo imali. Ajde ljudi na brzinu pošto imamo neki običaj špica zna, evo i za tebe brate da kažeš neku knjigu ili neki film koji te onako u nekom smislu determinisao ili ne bilo šta nešto ti omiljeno. Knjigu Steven Pressfield Ognjena kapija. Odma film, ne znam, nemam strpljenja da gledam filmove. Ne bi mogao preporučiti nijem kao najbolji ikad. Dobro. John Danaher, ono ceo. John Wick, sva tri dela. Sabrana dela Johna Danahera. Da. Enter the system. Never back down. Aj, Špica, ne moraš puno da objašnjavaš, reci samo naslov. Aj, brzo. Okej, okay, brate, ne znam kako bi to na srpskom bilo. Zove se The Ermittlung na nemačkom. Mislim da se zove The Investigation na engleskom. Jako dobro delo. Kao bukvalno napisano je kao pozorišna predstava, tako da može da se i gleda na YouTube-u cijela pozorišna predstava, ne znam samo kako s titlom, pošto je na nemačkom, ima i prevedeno, jel? Ima na engleskom, radi se samo vezano je za suđenje nacistima, vezano za Auschwitz i to, pa je bukvalno cijela predstava urađena kao suđenje, pošto je pisac bio na suđenjima, znači i na ovim suđenjima u Nijenbergu. Znaš, možda imena? Sad ću ti reći, Peter Weiss je pisao. Dobro. On je bio suđen ili... Ne, on je bio prisutan dok su sudili. To je Nürnberški proces bio. Nürnberški proces, i proces u Frankfurtu, drugo suđenje za Auschwitz. Da. To je bitnije za to delo. I bukvalno je samo pokušao da rekreira kako je to izgledalo i sa jezivom preciznošću je urađeno, pa svako koga interesuje taj neki postratni period u Nemačkoj. Sad ste me podsjetili kad smo pričali onome. To je bukvalno jedno od najpreciznijih, a da niste baš bili tamo, pregleda, znači koristio je prava imena, stvari koje se baš sećao, koji su bili na ovom suđenju, a glumci su fantastični, tako da može i u pisanom, u pisanoj verziji, može i kao sa glumcima jako znači, dobro. Znači, Peter Weiss, istraga, ako ćemo istraga, prevesti. Istraga, da. Okay. Bilo bi, ako bi na srpskom bilo, vjerojatno bi bilo istraga. Okay. Da. Ljudi, hvala vam puno na ovom gostovanju, ovo je bilo jedna zaista zanimljiva i dosta onako... komična podcast emisija. O svemu i svačemu, ali to je suština svega, ono svaštara. Naš današnji lik iz biblioteke likova je Nikola. Špicu smo već izvlačili iz police više puta, što ne kažemo da ćemo ga izvlačiti u buduće. Hvala vam ljudi, to je to za večeras. Pozdrav se. Čujemo se, prijatno. Ćao. Labus palio pandera.